Dobro večer, Ćirilica. Da li se nalazimo na pragu novog hladnog rata? Da li ukrajinska kriza može da eskalira? Koji je položaj Srbije u novom međunarodnom okruženju? Sonja, gde smo i šta smo? Pa, mislim da smo još uvijek na nekoj raskrsnici, ali ovaj briselski sporazum i sporazum koji je napravljen sa Prištinom zapravo je jedan iskorak iz te neizvesnosti koja je trajala više od skoro 30 godina. Znači, to jeste neki pomak, ali još uvijek sudeći po reakcijama treba dosta toga da se napravi da bi Srbija zbilja sebe definisala kao evropsku zemlju koja ima ambicije da postane članica Evropske unije. I to je sad jedan proces koji ćemo naravno imati prilike da pratimo narednih godina sa ovom vladom koja dolazi. Lazio, moguće otvoreni ratni sukob oko Ukrajine? A nemoj mene pitati, pita Jelenu pre, ja ću na kraj. Ali ti si napisao u jednom članku da iza Jelene stoji cela šesta flota, da ti si samostalni izveštač sa Krima. Da, da. Pa, ne znam, moraš nju pitati da li stoji, ali ja mislim da stoji. Ali to, Jelena, sad to nema veze. Jel stoji za tebe šesta flota ili? Još ne. Još ne. Šteta po šestu flotu, a ne po tebe. Vidjet ćemo. Da li Srbija da uvede sankcije Rusiji, da osudi rusku agresiju u Ukrajini? Šta Srbija u ovom času može da uradi? Dva koloseka. Prvi kolosek je da ima bar u političkom i u vrednostnom smislu stavove što bliže Evropskoj uniji, zato što je Srbija zemlji kandidat. Dakle, nisu nikakav lični, dodatni paket uslovljavanja samo protiv Srbije, kao što se neretko za neke od očekivanja Evropske unije tumači u Srbiji. Dakle, jedan od tih kriterijuma kaže da se zemlje aplikanti za članstvo u onim oblastima gde Evropska unija ima objedinjene politike i stavove spoljnopolitičke zemlje kandidati očekuje da podržavaju i štite interese Evropske unije. Mislim da Srbija pripada tu i da zapravo treba sve da uradi da se pridruži toj porodici zemalja Evropske unije. Njen odnos sa Rusijom naravno treba i dalje da postoji, da se razvija, on je legitiman, ali u svakom slučaju Srbija geostrateški pripada Evropskom korpusu i mislim da je to nešto što u ovom momentu je jako važno da srpska politička elita do kraja prelomi kao činjenicu svoje geostrateške realnosti. Što se tiče ekonomskih sankcija, tu postoji, rekla bih, više razumevanja Zapada, ne samo kada je Srbija u pitanju, nego kada su u pitanju sve zemlje koje su više izložene. A kada bi doneli ekonomske sankcije Rusije, mi bi delovali smešno. Mogu sam. Najblaže rečeno. U globalnom svetu to postoji kao problem. Ja mislim da je za Srbiju važno u ovom momentu da prosto samo definiše svoju poziciju. Niko je ne osporava pravo da ima svoje odnose sa Rusijom, kao što u ostalom imaju i druge zemlje Evropske unije, pa i Amerika. Znači, nije stvar u odnosu ima sa Rusijom. Sada sve zemlje posle svetske ekonomske krize u Evropi gledaju prvenstveno svoje nacionalne i privredne i ekonomske interese. Tako da Nemačkoj, koja ima Severni tok, koja ima veliku saradnju sa Rusima, dosta nemačkih firmi u Rusiji. Ruske sirovine su glavni oslonac nemačke privrede, da Nemačka uvede sankcije, to je nemoguće. Angela Merkel je to kategorično rekla, a od Srbije se traži. Ko to eksplicitno traži? Da pače se šalju poruke da bi se razumelo da Srbija donekle mora da bude uzdržana zbog energetske zavisnosti. Ja hoću da kažem da ne bi bilo dobro da Srbija krene da krši sankcije koje drugi iz Evropske unije uvedu. To je šansa za Srbiju, jedina razvojna šansa u ovom momentu. Vaš cinizam je opasan u ovom trenutku. Mislim da bi to bilo dugoročno vrlo štetno. Opasan je, ali spasonosan. Da li mogu? I Tito je kršio sankcije pa izgradio Titovu Jugoslaviju. Stvar tog samodefinisanja koji olakšava njeno dalje pozicioniranje u odnosu na njeno okruženje, u odnosu na uopšte treba da definiše svoju spoljnopolitičku orijentaciju koja, nažalost, do sada još nije jasna, ali je to nešto što ovoj vladi predstoji, bilo kojoj vladi ukoliko želi to članstvo u Evropskoj uniji. Odnosi sa Rusijom će sigurno ostati na ovoj ili onoj razini. Ja bih rekla da tu pre svega Rusija više koristi Srbiju za neke svoje strateške comebackove i da zapravo Srbija nije u direktnom, da kažem, interesu ili prioritetnom interesu Rusije. Ona samo koristi kao određene situacije koje može da tumači, recimo, u prilog sada aneksije Krima. Rusija se u ovom momentu bori za jednu svoju geostratešku poziciju koja je imala
u vreme hladnog rata, odnosno da povrati svoj uticaj u svom bližem okruženju, znači bivšim zemljama Sovjetskog saveza, i to je njen primarni, ja bih rekla, strateški cilj sada. E sad, koliko, kako i na koji način se to sukobljava sa interesima tih zemalja, pre svega mislim na Ukrajinu, Moldaviju i ove ostale gde oni pokazuju nekakve aspiracije. Novi hladni rat. Ja mislim da ne, zato što je hladni rat pre svega bio ideološka konfrontacija, to je sad manje više nestalo, imamo kapitalizam na ovakav ili onakav način u celoj istočnoj Evropi, pa i u Rusiji, rekla bih pre svega neka vrsta primarnog tog rudimentarnog kapitalizma u kakav je postojao recimo pre 100 godina u nekim drugim zemljama. Ali odnos prema Rusiji je isti kao prema komunističkoj Rusiji. Srbija treba da pazi na sledeće, da će Zapad imati razumevanja za njenu energetsku zavisnost i posebno trgovinski sporazum koji Srbija ima, ali da neće imati razumevanja za eventualnu ideju, a vidim da ona jača u nekim krugovima i zvaničnim u Srbiji, da se sada okrene situacija od onoga što je bilo 90-ih, kada je Rusija na razne načine kršila sankcije UN-a pod kojima je Srbija bila, to su bile sankcije UN-a, to je nešto mnogo zbiljnije, pa da sad Srbija vidi neki kratkoročni ekonomski interes da bude neka buffer zona, zemlja kroz koju će se eventualno kršiti ili zaobilaziti neke eventualne jače ekonomske sankcije protiv Rusije. Mnogi shvataju da je ova situacija nova razvojna šansa Srbije, da Srbija postane moć između istoka i zapada, kao što je bila Titova Jugoslavija, da neko naš postane novi Tito. Je to moguće u ovom današnjem svetu? Ja se nadam da nije i nema potrebe. Ja mislim da se tu više radi o strateškim interesima jednih, drugih, trećih, i u toj ubrzanoj globalizaciji koje svedočimo poslednjih 20 godina dešavaju se i promene na svetskoj sceni, znači bipolarni svet se raspao, unipolarni je također vrlo kratko trajao na čelu sa njenim liderstvom. I da bi to bilo jedno opasno zavaravanje. Ja ne bih isključila scenario da neko kao argument protiv dodatnog proširenja Evropske unije kaže da, ali Srbija je pokazala jednu dozu neodgovornosti i nesvrstavanja na stranu Evropske unije, onda da li mi možemo da računamo da je ona odgovoran partner u budućnosti. I sad smo zapravo u jednom multipolarnom svetu gde još uvek nisu definisani ili stabilizovani odnosi, pogotovo među velikim zemljama. Imamo mnogo novih aspiranata na vodeće uloge u svetu kao što su Kina, Indija, Brazil i tome slično. Oni još uvek nisu stabilizovali taj svoj odnos sa ovim drugim koje su sada nalaze u Savetu bezbednosti. On će se sigurno morati sastav Saveta bezbednosti vremenom menjati. Da bi Srbija ipak trebala da gleda da se rukama i nogama, da tako kažem, hvata za taj vagon, a ne za vagon ekonomski oslabljen Rusije. Jelena pre tebe ušla u NATO. Ona je samo ušla u NATO. Ona je samostalno ušla u NATO, dok ostali Srbi statiraju na tom putu. Pošto je sad djeca, odnosno Jelena, gospođa Milić, a ovdje rekla da je Rusija u lošoj ekonomskoj situaciji, je li tako? To ste da, mogu da dam par primjera izjava ruskih zvaničnika možda koji bi vam bili kredibilni. Pod rizikom da mene optuži da iza mene stoji crnomorska flota. Čekaj, iza tebe je crnomorska, iza nje šesta flota. Ja takim kategorijama u javnom životu, za razliku od vas, ne baratam. Ljudi misle da iza tebe stoji samo srpska flota, iako nemamo izraz na mora. Prosto se traži jedna nova svetska paradigma za uređivanje odnosa među zemljama, i to će biti mnogo otežano zato što je mnogo složeniji svet nego što je bio u vreme bipolarne ili hladnog rata, kako ste rekli. Znači, mislim da je ovo pozicioniranje u ovom momentu vrlo važno da bi se razumela i kriza u Ukrajini, jer u stvari taj nuklearni potencijal koji imamo, recimo i Rusija i Amerika, u ovom momentu je glavni deterent bilo kakvog ratnog sukoba. Ne mislim da će do njega doći nekom većem, kako kažem, obimu, zato što bi to bio kraj celog sveta, pa i Amerike i Rusije. Znači, ne verujem da će doći do takve konfrontacije, ali će sigurno biti sada nekakvog pregrupisavanja, pre svega unutar same Evropske unije i njeno nekako zajedničko delovanje na spoljnom planu, što se polako očituje kroz ovu krizu, i možda njeno ponovno približavanje sa Amerikom. Postoji alternativa i približavanje Evropske unije sa Rusijom. To je pre svega jedna geografska blizina prema tome. Uvodi sankcije Rusiji s kojom najbolje sarađuje i najveći privredni par. Postoje neke nijanse, pre svega zbog te geografske blisnosti i energetske ovisnosti
u nekoj meri. Ali to ne znači da Evropa neće tražiti alternativne izvore ili energetske da bi smanjila tu ovisnost. Ali u svakom slučaju geografska blizina govori u prilog da će verovatno Evropska unija, pogotovo Nemačka, Poljska, jer je sad težište na njima, tražiti jedan modus vivendi sa Rusijom, vidjet ćemo kako će se stvari dalje razvijati, ali u svakom slučaju to se ide preko leđa Ukrajine, ona je tu najveća žrtva, a tako je velika zemlja. Da prvi put ne bude preko naših leđa, jer sve svetske drame su se rešavale na našem. Malo smo mi tu imali neki svoj udeo. Mislim da je za Srbiju jako bitno da razume da nije samo ekonomija nešto što je državni i nacionalni interes, da ta ekonomija ne može da bude izolovana od političkog sistema i međunarodnih odnosa, a da se međunarodne odnose i međunarodno pravo također moraju ipak gledati u duhu vremena i da je sada zaista po meni jedan istorijski trenutak da konačno pokušamo da mobilišemo sve resurse i da se nađemo u porodici političkog zapada koji ima i humane političke sisteme i stabilne ekonomije. Otkud kod Srba i dalje strah od zapada? Ja mislim, ja ne generalizujem, nikad ne pričam Srbi sa ovakvim Srbima, i pričam o režimima i kad je Rusija i kad se Sjedinjene Američke države. Ti poznaš neke druge Srbe, ja poznajem obične Srbe. Ja verujem, vidimo u ostalom da... Pa ne bih baš rekla ni da je ta generalizacija Srbiji strah od zapada toliko velika. Ne znam koliko nas ovde ima rođake koji žive u Kini, u Rusiji, u Indoneziji, a koliko nas ima rođake i poznanike koji su ipak u Torontu. Koji sad spominje Indoneziju? Šta fali Indoneziji? Super zemlja, najveća muslimanska zemlja na svetu. I uzeli su je Istočni Timor. Koji su u Vancouveru, koji su u Čikagu, dakle, koji su u Austriji, koji su u gradovima Nemačke. Znači, ko Srba postoji strah od zapada, a beže na zapad kad su u nevolji. Dakle, ne postoji strah od zapada, postoji jedna muka izazvana dugoročnom tranzicijom i pre toga životom u jednom politički ipak neutemeljenom i ekonomski neutemeljenom dugoročno sistemu kao što je bila bivša Jugoslavija. I onda je hvatanje priključka naravno naporno i teško i onda se tu negde malo o samom sebi olakšava projekcijom da postoji ili neka zavera Zapada protiv Srbije ili da je Zapad nehuman ili slično. Ali na kraju krajeva realnost vrati stvari na svoje i mislim da će na duge staze ipak Srbija, što se toga tiče, izaći na zelenu granu i mislim da je nije fair. Kud je Srbija pošla? Na zapad, na istok ili ne ide nigde? Krenula je, a onda je ukrajinska kriza i pre toga veliki orkestrirani pritisak koji dolazi iz Rusije u poslednjih godinu dana prilično zaustavio. Kad smo već okupirani, ja ne mogu da shvatim što tebe nisu instalirali na čelo Srbije, nego ove ljude što menjaju tu sa slabim međunarodnim vezama, bez uticaja. Što ti centri moći, tebi to nisu ponudili da uradiš, nego ovi amateri da nas zamajavaju decenijama, vodeći nas od nemila do netrag. Pa evo, to samo govori da sam nezavisno. Jesu tebi nudili nekad da naprave neki puč, da sruše, pošto smo već onako srušeni, i da te postave na čelo Srbije? To su samo projekcije srpskih nacionalista. I službi. Nacionalisti misle da si ti najmoćnija žena Srbije. Možda na ovoj... Od tvoje reči svi drhte. Dođe čovjek na vlast u Srbiji, misli da je stigao do Boga. I onda gleda tamo šta je mu je napisala Sonja Biserko. Da li ga je ružno pogledala, da li je poslala u Ameriku neki izveštaj, da je on sumnjiv čovjek, da nije iskreno za Zapad, da je lažni, preobučeni Evropljanin. Sve od tebe zavisi. Oni misle da imaju vlast, a od tvoje reči sve zavisi. Sve što Helsinki odbor radi, ja lično, je transparentno, pa prema tome nema nikakvih tajnih informacija ili tajnih analiza. Sve na našem sajtu, ja pišem i govorim na isti način. Prema tome nema nikakvog vela tajnosti oko toga. Različite izveštaje o Srbima u Ameriku i na sajt što štampaš. Jesu to različiti ti izveštaje? Ne, samo jedan sajt. Postoji samo jedan trend, nema druga. A i šalješ ti neke tajne izveštaje u Ameriku? Ne, pa oni to znaju. Kaki su ovi srpski političari? Znali bi oni to, oni sve hvataju. Kontrolišu moje mailove, moje telefonske pozive. Jel kontroliš oni tebe? Ili ti kontrolišeš njih? Ja sam mislio da ti kontrolišeš njih. Ne znam, ja mislim da oni sve znaju šta ja radim. Prema tome, nema tu nikakve tajne. Jelena, jel tebe neko kontroliše ili ti neko kontrolišeš u Srbiji? Pokušavaju.
pokušavaju sa ovakvim verbalnim desentima. Ja sam čuo da tebe, da tebe kontrolišu preko laze koji ima raketu. Ali rakete, desanti. Ona u suštini je militarista, ali ne sme to da prizna. Nije konjuktor. Znači ona ima uniformu, a to poplači se u civilu. Vidi koža, to je sve uniformu. Dobro, ove sad mizogene, kako se zove, epizode služe gospodinu Lozanskom na čast. Sve što je u Srbiji reformisano, to je propalo. Govorimo o ljudskim pravima. Kakvo je ljudsko pravo čovjeka koji nema posla, koji nema budućnosti, koji nema plate, koji nema penzije? Mnogo bolje nego za vreme Miloševićevog režima. I u ovih 14 godina se načinjeni... Demokratija nas nije baš usrećila od petog kraja. Pa demokratija i nije sistem koji je smišljen da vas usrećava. Demokratija je samo najmanje loš način prenošenja i delegiranja odluka i spoja ono što biste želeli, ono što je operativno moguće. Sonja, kad će ljudska prava da se u Srbiji poštuje? Elementarno ljudsko pravo da Srbi imaju od čega da žive. Tačno. Jer ima neko veće pravo nego da Srbi nekako prežive. Ovde su ugrožena prava homoseksualaca, Roma, raznih manjina. Jedino nezaposleni Srbin nijednu međunarodnu instituciju ne interesuje. Tako mu i treba kad je voleo Miloševića i ostale srpske junake. Mi sad imamo te zakone po koje diktira Evropska unija, koji su mnogo bolji nego ono što ovde vlada u praksi. Jer u stvari Evropska unija je mnogo više socijalna zemlja, mnogo socijalna... Ali Sunja, da si ti neka vlast, za koliko bi ti sredila situaciju u Srbiji? Sad se vraćate na mene, to je prosto... A ljudi očekuju od tebe, imaš takve veze, pomogne ovim jadnim Srbima, nastradali smo svojom glupošću. Ne, radi se o jednoj vrlo sebičnoj političkoj eliti, koja do sada nije zapravo vodila računa... A bi ti više mogla da pomogneš Srbima nego i jadni političar? Pomažem koliko mogu, ali eto, ne daju. A oni smatraju da ih ti sprečavaš da usreće Srbi. Šalu na stranu. Mislim da prosto postoje jedno odsustvo opšteg interesa u ovoj zemlji. Čekaj, Sonja, je bilo skoro u ovoj Srbiji nekog političara po tvom ukusu? Kako kažem, ovde još nema profilisane političke opcije koja ima tačan, izgrađen koncept šta Srbija treba da bude. Dosad je u stvari dominiralo to nacionalno pitanje kolika će država da bude, a ne kakva će da bude, i to je osnovni problem. I tu se manje više svi povodili. Kad god dođe do izbora, svi se nešto nacionalizuju i počinju da igraju na te strasti. Međutim, građani pokazuju sve manje interesa za takvu vrstu. Srpski nacionalni interes ujedinjenje svih srpskih zemalja. U programu svake političke stranke u Srbiji, čak i demokratske stranke, i o LDP-u, ali je napisano nevidljivim mastilom, piše ujedinjenje svih srpskih zemalja. Ne, ne piše to. I da li ima nešto lepše od toga? Svi Srbi u jednoj državi. Pa, to je fantastično. To je 19-vekovni koncept. Međutim, stvarno nedostaje taj opšti osjećaj za dobro društva i države. Imamo jednu elitu koja se totalno, kako kažem, distancirala od svoje populacije. Znači, imamo tu novu finansijsku političku klasu koja zapravo ni u jednom momentu, ni u jednom segmentu ne odražava interes građana Srbije, i to je osnovni problem ne samo Srbije, nego i u čitavom regionu, rekla bih. Osim toga, nisu uradili ništa na toj elementarnoj demokratizaciji, jačanje institucije, dijalog po svim temama i ono sve što je već Jelena pomenula. Ali Sonja, moraš ih razumeti, kakva bi oni bili vlast kad bi postojale te institucije? Što su dolazili na vlast, a da ne mogu da rade šta hoće? Pa zato građani Srbije sve manje bilo kome veruju. Znači, ova vlast je pobedila na ovim izborima na jednoj lažnoj priči o borbi protiv korupcije, koja zapravo i nije nikakva tema, sve medijska, to je medijska kampanja protiv korupcije. Nažalost, ništa nije urađeno kroz institucije i stalno nam nekog petka najavljuje bilo neki tabloid ko će biti uhapšen, zašto i tome slično. Mislim da se to neće promeniti ni u narednim mesecima, nastavlja se shapšanje, možda je nešto od toga opravdano, ali u svakom slučaju nema epiloga pred sudovima. Lako je onima što su uhapšeni, imaju garantovani budućnost. Šta ćemo mi na slobodi? Jer Srbija je objektivno vrlo teško. Najteže biti na slobodi u Srbiji, Sonja. Hajde budemo ozbiljni. Da li smo na slobodi? Pa jesmo li na slobodi? Jesmo okupirani? Jesmo zgaženi? I ako ima još da nas gaze, nek nas gaze. Pa mislim, sami sebe gazimo, nažalost, najviše. Ko nas gazi, Sonja? Pa jedna korumpirana, neodgovorna je politička elita. Ja nemam šta drugo da kažem.
Ko nas gazi, Dušan? Mi smo u polukolonijalnom statusu, tako da uticaj spoljnih faktora je dominantan i presudan. Nema mi makar puno prostora. Da neko vodi računa, makar velike sile, ako mi odavno ne vladamo s ovom i ne vodimo o sebi računa. Vodi se računa, pazite, ali oni brinu o svojim interesima, ne o našim. Tako da oni zadovoljavaju svoje interese, a nama ovdje ostaje haos. Kako mi ne možemo za naše interese da se izbori? Pa, sada smo u takvoj, nažalost, istorijskoj fazi. Sonja, ti vodiš o srpskim nacionalnim interesima računa ili vodiš računa o interesima međunarodne zajednice, velikih sila? Šta je tebi glavno? Mislim da je glavno kako će se ovo zemlje urediti. A ti žao makar komšija koji stradaju, koji pate, koji ne znaju šta će sa sobom? Pa ne, ovdje ne možemo... Jesi ti nekad sažališ na nas što smo nastradali? Pa ko što, gde ste nastradili? Pa kako nismo imali nešto gore? Ovdje zemlje uređuje politička elita, nažalost. Ovako kakva je. Mi smo mislili da su ove ljude izabrali Amerika, Rusija, ne jadan narod, šta jadan narod možda izabere, osim svoju nesreću koju je izabrao toliko puta. Nije Milošević odgovorna nego Mirjana Marković, nije ne znam ovaj odgovorna nego Jelena Milić ili Sonja Biserko ili bilo ko, Nataša Kandić. Prema tome, ovdje se stalno prebacuje na neke žene odgovornost, to dajte nam prevešću veliku važnost i veliku moć. Ste najlakše. Nažalost. Sonja, što si toliko skromna? Ja mislim da si ti ipak sad uticajnija nego što je nekad bila Mira Marković. Dobro, nisam još nikakvu četvrtu ovdje uvela, ali mislim da stalno preterujete. Dobro, može čovjek da se šali, ali ja smatram... Molim? Ne, pa dobro, ja volim... U svakoj šalima... On je duhovik, nije problem u tome, nego je... Ajde, Jelena, jesi ti uticajna osoba u Srbiji? Ne, a što zaziru ljudi? Evo, Laza se sklanja na fotelji od tebe. Evo, kolika je tu razlika. Ja sam pobjegla. Evo, i ovo ne stoji šesta fota, Laza bi se već bacio na tebe. Tako je, tako je. Ako će vam biti lakše tako sa tom vrstom nastupa, u redu. Lazo, ti si ipak pre Jelene bio na američkom nosaču aviona u Sredozemlju. Ne, u Norfolku, Atlantska flota. 83. A znači Mira Danja Polak je bila pre tebe na... Ne, ona je bila kasnije. Ali nema veze, ona je bila na jačem nosaču, ona je bila na nuklearnom. Ja nisam bio na nuklearnom. Jelena, kada si ti bila na američkom nosaču avion? 2005. ili 2006. To je bio International Visitors Program koji je američka vlada organizuje za zainteresovane javne ličnosti ili pripadnike civilnog društva ili medija ili lokalne samoprave. Pa trebala si da odeš tamo da znaš odakle ćeš da nas gađaš. Bila sam, dakle, mislim da je to bila 2005. To je bio program upoznavanja s time gde se sve formira američka spoljna politika i bilo je predstavljanje drugog Bushovog termina. Inače, taj George Bush nas je zavio crno sa sadašnjom moći Rusije, ako mogu tako da kažem, ili ruska sadašnja ekonomska moć. Ma treba onda da tu Rusiju sredi dok je još bio u začetku. Sad je kasno. Upravo tada kada je krenulo rat u Iraku drugi, kada je cena energenata skočila, od čega je Rus... Ski Putin dobio mišiće, pa ih sada malo previše koristi, rekla bih. Dakle, u okviru tog programa smo između ostalog bili, ako mogu... Sliko se god ostruka, ima mišiće. Evo Laza, nek se Laza slika god ostruka, kao Putin. Ali nisam Putin. Zdržat ću, ako mogu da dovršim, dakle, centri gde se formira američka spoljna politika su... i akademija, pre svega Vrhovni sud, State Department, Kongres, američka misija trgovinska pri Evropskoj uniji, Trade Negotiator, jedan od ključnih faktora, ne samo Pentagon, to mi je poenta, AIPAC, asocijacije Jevreja u Americi, asocijacije penzionera američkih, razni faktori koji utiču i na formiranje američke unutrašnje politike i na formiranje američke spoljne politike. Zaboravili ste dva faktora. Ja sam navela samo neke, nisam spomenula... New York Times i Washington Post. Nisam spomenula mnoga druga mesta na kojima smo tom prilikom bili, bili smo i u Boeingu i slično, ali hoću da kažem kod predstavnika industrije također, ti se interesi naravno i tekako uzimaju u obzir i to je jedan od razloga što ćemo vidjeti sada do koje mere će ošto biti moguće sprovesti sankcije protiv Rusije. Dakle, u okviru tog programa sam između ostalog bila i na američkom nosaču aviona, bilo sam i u Monsu i u Šejpu kod Brisela također, tamo gde je centar za sprovođenje operacija, a ovo tamo je gde je centar za strateško planiranje zajedničkih snaga. Sonja, jesi ti bila nekad na nosaču aviona? Ne, ja sam bila u centru, u središtu NATO u Briselu.
Gde se pritiska koga bombardovati? Ne, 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 to je bilo posle. To je bila jedna grupa ljudi iz Srbije koja je išla tamo na jednu nedelju. Na obuku, šta? Upoznavanje sa tim šta je NATO. Na obuku i za strašivanje? Ne, ne, upoznavanje, upoznavanje. Džemiša je bio jedan od glavnih predavača. Bili su iz raznih partija. To je ono što je vodio ratnu propagandu u NATO bombardovanju Srbije. Je to taj? Da, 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 taj. I šta ti rekao? Da je lagao protiv Srbije ili ne govore istinu? Ne, nije grupa je brojala 10 ljudi. Oči. 10 ljudi. Iz raznih partija su bili svih. Prema tome nije to bilo ništa NGO-sko, nego je bio jedan sastav koji je bio reprezentativan za razne partije, razne strukture. Dušan, jesi ti bio nekad na nosaču američkih aviona? Ne, bio sam na nekom brodu Jugoslovenske ratne mornarice davno, to više ne postoji, ne znam da li je u funkciji uopšte, da li su ga Crnogorci održali, ne sećam se, bio je manji, ali to je bilo čini se 2003. Znači, ozbiljan svet na tebe ne računa čim te nije vodio na nosač aviona. Pa izgleda, sad ne znam ko je ozbiljan ili nije, vidite, iz Srbije se toliki izveštaj šalju u Vašingtona, predsjednik Obama lupi onakvu stvar oko referenduma na Kosovu, znači loše izveštaje pišu. Ja ne samo da sam bio na nosaču aviona, ja sam jedini iz Jugoslavije koji je leteo sa nosača aviona. Znači, ja sam leteo u drugoj kabini onoga F-14 Tomcat aviona. Koga si bombardovao? Nisam nikoga, ali sam. Zahvaljujući tome što je komandant Vinga na tom nosaču aviona bio oženjen s Pričankom. To je bila 83. godina, Jugoslavija još postojala i onda su ponudili jedan let panoramski. To je to. Sonja, kako ti vidiš Srbiju u budućnosti? Pa mislim da su se sad stekli nekakvi uslovi nacionalnih, da kažem, to odustajanje od ujedinjenja, od neke velike Srbije, to su odustajanje od toga ili poraz na tom projektu. Sonja, zapravo stvorio je pretpostavke za jednu normalizaciju. Koliko Srbija treba da bude mala da ne bi bila velika? Pa Srbija ima svoje granice u kojima je priznata. Prema tome, priznao je sve te granice. Molim? Sa Kosovom. Bez Kosova. Nemoj ovdje da neko govori antiustavno. Pošto je Kosovo u srpskom ustavu, ima tu da i da ostane. Srbija, država Srbija, ova vlada je sama prihvatila da su protivnih integracija. Ova nacija priznala u granicama sa Kosovom. To sam samo kažem da je Srbija ova vlada, ništa drugo, ne Sonja Biserko prihvatila da se proces evropskih integracija, statistika, brojke, granice vode bez Kosova. To je prosto neka realnost, treba da se uvaži. Pa rekla sam, Srbija u svojim granicama. Civilni sektor je uradio onoliko koliko je bilo moguće u ovakvim okolnostima u kojima Srbija je. Civilni sektor, neki od njih, neke organizacije su jako mnogo uradile i državnog posla. Kao recimo pitanje izbjeglica, ratnih zločina, manjine, mediji, puno toga je urađeno. Ne može da se kaže da je civilni sektor samo se bavio sobom. Šta su uradile partije? Bave se sa sobom i pljačkama. Ko je veću nesreću Srbiji doneo? Da li partije, civilni sektor ili civilni sektor uopšte nema tu moć, nema tu moć, on je radio društveni posao koji država ne radi i druge poslove koje mu pripadaju po definiciji. Prema tome, civilni sektor je ovde isto u nekakvom rudimentarnom obliku kao i sve ostalo u tom nekom demokratskom kontekstu. Prema tome, vrlo je rano ocenjivati da li je nešto demokratija. Sigurno Ukrajina nije demokratija. To su tek nekakvi počeci. Nije ni Srbija, nije ni ceo region. Rusija još manje. Sonja, jel se ti još uvek vređaš kad ti neko kaže da si strani plaćan? Pa cela Srbija je strani plaćan. O čemu mi pričamo? Znači, svi smo mi strani plaćeni. Samo nekom daju više para, nekom manje. Pa budžet srpski se puni iz Evropske unije. O čemu pričate? Srbija je u buli svake godine za 2 milijarde. I sad vlast ne zna šta da radi. Kako da nađe 2 milijarde da prehrani Srbe? Ide i moli od istoka do zapada, od Emirata do... Dobija nepovratnu pomoć iz Evropske unije, pre svega Nemačke i drugih članica. Prema tome, o tome se nikad ne govori. Gospodine, gde su te pare? Gde su te pare? Ma te pare se bacaju u lazu u bunak. Ja nisam dobio ni kinte od toga. Tebi ne daju. Mi niko ništa ne daju. Zašto tebi ne daju? Pa ne znam, evo, pitaj. Vi ste budžetski korisnik u stvari, prema tome... Ko, politika? Ne politika, nego svi građani ove zemlje. Vama servisi, sistemi, policija, vojska, finansira se iz budžeta svake. Ja nisam rekao što vaše plati, nego svim servisima koje vam država daje. Te servise su najviše pomogli Amerikanci, Norvežani, Japanci i Evropska unija u zadnjih 15 godina. To što vi zaboravljate da postoje u ovoj zemlji i školstvo, i zdravstvo, i policija, i vojska, i slično, a da nije ceo svet centar politika ili rakete, nešto drugo.
je. I treba da nam pomogu da su nas razrušili 99. I dužni su da nam plate. Do tad smo bili... Do tad nisu dali dinara. Do tad smo bili turbo bogati, sva sreća. Sva sreća smo do tad bili turbo bogati. Do tad je, recimo, radioindustrija Niš imala 27.000 zaposlenih, a sad imaju 50 zaposlenih koji rade kokice i semen. Deindustrializacija je globalni trend. Dakle, a to što će Srbija još narednih, ja se nadam da neće, ali se bojim da postoje trendovi zato što ih i vi pumpate, da fakturiše Zapadu za činjenicu da neće da se uhvati u koštac sa globalnim izazovima i sa migracijom industrije, kretanjem kapitala i slično, novim tehnologijama i inovacijama, to je nešto drugo. To je onda zaista stvar gde nam ne može niko pomoći, ni Putin, mislim, sa svim svojim merama, mada ne znam gde je on to što je sredio i šta je sredio u Rusiji. Dok su domaći tajkuni pljačkali, Zapad je mudro čutao. U meni nećete naći partnera za podršku domaćim tajkunima, mislim da su problem jeste samo što... Problem Srbije nije u tome što su neki lopovi u zatvoru, nego zato što nisu svi lopovi u zatvoru. I to je osnovno pitanje. Nacionalni blok je na izborima u Srbiji doživeo potpun debakl. Nijedan takozvani patriota, nacionalista prvi put nije ušao u parlament. Da li je to kriza srpskog nacionalizma ili o čemu se radi? Svi su za Evropu sad. Mislim da se tu pre svega radi o lošoj artikulaciji određenih stavova i poruka stranaka koje su pripadale takozvanom patriotskom bloku sa jedne strane. Sa druge strane, demokratija je u krizi. Mislim da su birači u Srbiji rekli da polako dižu ruke od demokratije. To je trend u celoj Evropi. Znate, jaki lideri dobijaju podršku u mnogo evropskih zemalja. Birači govore da hoće svog Putina, da žele da se stvari rešavaju brže i efikasnije i da se ovaj sistem zameni nekim novim. Tako da i Srbija je izgleda na tom putu. Šta će na kraju ispasti, kakav će rezultat biti za 2 ili 4 godine, ostaje da se vidi. Mi to ne možemo da predvidimo, ali kada pogledate ove rezultate izbora, ne samo u Srbiji, nego i u ostalim ovim državama jugoistočne Evrope, vidjet ćete da se nešto slično dešava. Ali tamo pobeđuju desne, nacionalističke snage u svim tim zemljama, a u Srbiji je obrnuto, a imamo jednu situaciju da deca poražene Srbije su apsolutno nezadovoljna. Među mladima je sve više nacionalizma, ali to nema neku političku artikulaciju u regularnim političkim forumima. Pa to će, stranke će morati da traže način da to nekako kanališu i da te glasove pridobiju. Dakle, to je neki posao za naredne 2 do 4 godine za ove političke partije o kojima govorite ili će se pojaviti neka nova snaga koja će to uraditi. U Srbiji je to očekivanje naglo naraslo 2008. godine. Bilo je tu puno uticaja spoljnog faktora, mnogo novca koji je ušao u Srbiju da se jedan takav propagandni rat vodi. Ljudi su preterano poverovali da će im te integracije i približavanje Zapadu nešto brzo doneti, nekakav brz benefit, posao, dobru infrastrukturu, dobro školovanje i tako dalje. Rezultate tranzicije, nažalost, nisu objektivno sagledavali i mi i dalje po inerciji nekako idemo u tom smeru, ali sve sporije i sporije. Mislim da ćemo u jednom trenutku stati. Znate, Aleksandar Vučić traži novac u Moskvi i u Abu Dhabiju. On nije išao u Brisel da traži kredite. Ne samo on, nego i njegovi prethodnici. Na Zapadu je sve manje novca. Zapad je u sve većoj i većoj ekonomskoj krizi. Prostor za dalji privredni rast zapadnih zemalja praktično ne postoji. Otuda i ova kriza u svetu. Znate, taj prostor za ekonomski rast se traži na drugim mestima. Tamo gde su jeftini resursi, jeftina radna snaga. Ti si napisao knjigu Geopolitika Srbije. Malo si zamrzao svoje političko delovanje u DSS-u. Gde je šansa Srbije u ovom momentu novih svetskih međunarodnih kriza? Srbija se nekako pozicionira polako učvršćuje u svojoj političkoj vojnoj neutralnosti. Mislim da to ima velike, velike prednosti i da ne treba žuriti... A je moguća vojna neutralnost kad je preduslov za bilo kakav ozbiljniji ulazak u Evropsku uniju, ipak članstvo u NATO-u, što niko otvoreno ne govori. Da li jeste ili nije, o tome bi opet mogli naši... Kako Srbija da bude vojno neutralna kad joj to neko ne priznaje, a sama nije u stanju da se za to izbori? Pa, prvo, da bi vam neko priznao, prvo to morate da tražite. Znate, a drugo, ja mislim da mi ne treba u ovom trenutku da žurimo u bilo kakve integracije. Velikih će lomova biti. Ukrajinska kriza će puno toga
proizvesti u Evropi. Ja ne verujem da Evropska unija može da ostane u postojećem okviru i sa postojećim nadležnostima. Evropska unija je napravila niz pogrešnih koraka u ovoj krizi koji će imati dugoročne posledice i na njen energetski sektor i na njenu privredu i na političke odnose između pojedinih država članica. Tako da najbolje za nas je da u ovom trenutku sačekamo da vidimo kako će se stvari razvijati pa prema tome preduzimati određene korake za 5 do 10 godina. Imamo mi previše naših unutrašnjih problema, ne treba još da se petljamo u tu veliku igru koja se vodi oko Ukrajine. Vi ste spomenuli sankcije koje se uspostavljaju. Da, prva mera koju treba da donesete jeste smešna, da se zamrznu navodna sredstva nekih ruskih političara i privrednika kojih i onako u Srbiji nema, ali sledeća mera je veća, pa ona treća još veća i tako dođete do vojnog angažovanja protiv Rusije u jednom trenutku. Znate, sve ima svoj postepeni rast i usmeravanje, tako da zemlje koje ovako bezglavo ulaze u protivljanje Rusiji protiv Rusije na političkom i diplomatskom planu, ja ne bih isključivao da će morati da se u jednom trenutku vojno sukobe protiv Rusije zato što će to NATO ili Sjedinjene Američke Države želeti. Pa ne ratuje se svojim sredstvima, nego koristeći tuđa sredstva i tuđe resurse. To su najjeftiniji i najefikasniji ratovi. Ne treba zaista zaboraviti i korisno je naglasiti da za razliku od nekih drugih zajedničkih politika Evropske unije kao što je ribarstvo ili poljoprivreda, odbrambena, bezbednosna i spoljna politika nisu obavezujuće u svim aspektima i tu zaista postoji jedan prostor, uslovno rečeno, za možda odgođenije donošenje nekih radikalnih odluka. Jedna od stvari koje situacija u Ukrajini ogolila je jeste koliko vi u stvari, ako se ponašate u duhu vremena i svojih stavova, imate mogućnosti da reagujete protiv zemalja koje vam na neki način malo poremećuju vaše planove ili ono što vi vidite u kom pravcu sve treba da se kreće. I zaista su u stvari mehanizmi vrlo limitirani. Vi imate možda nešto više mehanizama protiv zemalja koje se same izoluju, kao što je Iran eventualno, ali opet i tu je problem. Sve više postoji ekonomskog uvlačenja i političkog uvlačenja ove nove postsovjetske Rusije, tako da je onda teško zaista sad jednu tako veliku zemlju kontejn sankcijama. Mislim da su globalizacija i napredak tehnologije i razvoj saobraćaja neke od tih možda nekad utemeljenih argumenata o položaju Srbije zaista, kako se zove sada, obesmislili. I pre nego što je eskalirala situacija u Ukrajini Lisabonskim sporazumom, znači ima već nekoliko godina, Evropska unija je takođe uvela mehanizme obavezne solidarnosti između svojih zemalja članica. Ne kaže se eksplicitno kao što je to u NATO povelji kakva je ta vrsta solidarnosti, ali se kaže da su zemlje članice dužne da na jedan ili drugi način pomogu drugoj zemlji članici koja je u krizi. Da li je ona ugrožena od klimatskih promjena, da li je bila neka vremenska nepogoda ili nadalje hemijski akcident ili geostrateška pretnja, nešto drugo, kako će zemlje da reaguju, da li ekonomski, da li policijski, da li vojno. Prve zemlje koje su izašle iz recesije su bile zemlje političkog zapada. Politički zapad ne mora da unu sankcije da uvodi Rusiji, postoje. Čak i Španija i Grčka izlaze iz recesije. Dakle, ja vam preporučujem ogromnu analizu ruskih ekonomskih situacije i rusko-srpskih ekonomskih odnosa koje je za časopis Centra za euroatlantske studije napisala doktorka Jasminka Simić na nekih 20 strana sa referencama. Jel, to je vaš centar, jel? Jeste, da. Ne, nije moj, mislim, ja sam na njegovom čelu. Mislim, isto na čelu, da. Imate tamo brojke i slova, niko ih do sada nije uveo, niko ih do sada nije doveo u pitanje. Dakle, ako mogu samo da nastavim, umeđu vremenu, dok smo mi koncentrisani na jedan spin o tome kako je jaka ruska ekonomija, što i nije baš tačno, u svetu se dešava trend, dakle, jačaju pregovori o transatlantskom trgovinskom i investicionom partnerstvu i partnerstvu u oblasti inovacije između Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država. Sjedinjene Američke Države paralelno obavljaju slične pregovore i sa azijskim zemljama i to će biti spoj najveće privrede sveta i najvećeg tržišta, najbogatijeg tržišta između Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država i mislim da će nivelacija ekonomske saradnje i saradnje u oblasti investicija između atlantskih partnera biti jedan novi stepen koji će definisati globalne odnose. Da pitam, da li neko ovde zna za podatak koliko je procenat nezaposlenih danas u Rusiji?
Jel vi znate procenat nezaposlenosti? Kaže da je oko 30%. Ne, nego oko 2%. Pa da vam kažem nešto, kaže, kažu da je milion, oko 30%. Milion Ukrajinaca kao gastarbajteri rade u Rusiji. Iz Moldavije dolaze gastarbajteri. Znači, Rusija treba strahovito puno radne snage. Rusija ima demografski problem, to je nešto drugo, ali je stepen, ali je stepen nezaposlenosti u Rusiji veliki, između ostalog i zato što gro Rusa neće da radi poslove. Ima u Evropi zemlje sa 2,2% nezaposlenosti? Ja mislim da ne. Ja mislim da čak i Belorusija, gde svi rade, istina, ne za baš neke velike pare, ali evo, dobar primjer. Sonja, koliko je nezaposlenih u Severnoj Koreji? Nećemo sad Severnu Koreju. Ajde da ne skrećemo. Ajde da ne skrećemo. Jedan nema. Vi ste te logike i te paralele. Ali evo, mi se smejemo Belorusiji. U Belorusiji, u fabrici traktora u kojoj sam ja bio u Minsku pre nekoliko godina, kvalifikovani mašinski radnik ima 600 evra. O čemu mi pričamo? Srbija se smeje Belorusiji. U Belorusiji je veći životni standard nego što je u Srbiji. U Belorusiji, otiđite u Minsk pa da vidite koji je vozni park Minska. Stepen korupcije je manji nego u Srbiji. Dakle, to te naše a priori ocene Belorusija, Rusija treba testirati na terenu. Međutim, kad smo sad već govorili o tim kopenhageškim kriterijima, ja bih postao pitanje, šta su to danas kriterije Evropske unije? U situaciji kad ona sama priznaje u Briselu da je preko 100 milijardi evra korupcije u institucijama Evropske unije, kad vi imate Evropsku uniju koja nema čuti na pojave antisemitizma i neofašizma, neonacizma, u Rigi su pre jedno 10 dana promarširale formacije naslednika naciste iz Drugog svjetskog rata. Jesu to kriterije Evropske unije? Izvinite, meni to nisu kriterije Evropske unije. Ali okej, što se tiče drugom, Jelena je lepo rekla, mi smo aplikanti za Evropsku uniju. Znači, nije obavezujuće od Srbije da se ona politički izjašnja. I mislim da rukovodstvo Srbije radi sad vrlo pametnu stvar. Ne treba se izjašnjavati oko ovoga svega što se desilo u Ukrajini. Jer cela situacija je vrlo, kažem, pravno gledajući, vrlo zanimljiva. Znači, nama dele lekcije o Ukrajini i teritorijalnom integritetu u Ukrajini, oni koji su zgazili teritorijalni integritet Srbije bez ikakvih problema i bez ikakvih posledica. Vi vidite situaciju da predsjednik Obama ili nije obavešten ili svesno govori neistinu, da ne kažem da laže. Oko toga da je na Kosovu bio referendum, uz brižnu saradnju i pomoć Ujedinjenih nacija. Uoči nezavisnosti Kosova. I u saradnju sa susjedima. U saradnju sa susjedima. Mislim, to je skandalozno. Ako američki predsjednik iznosi to u svom govoru u Briselu, pa šta onda da kažemo za neke kriterije koje nam se ovde nameću? Što se tiče ekonomskih sankcija, češki parlament je rekao da ne žele nikakve sankcije prema Rusiji. Mađarski parlament, to su i Nemci rekli. Mi pričamo o ruskoj akciji na Krimu i tako dalje. Gledajte, Turska je 1974. godine izvršila invaziju Severnog Kipra i formirala posebnu republiku Severni Kipar, Tursku republiku Severni Kipar, koju nije niko priznao sve to osim Ankare. I ta država, para država, Severni Kipar, Turski i dalje postoji. A podeljeni Kipar je ušao u Evropsku uniju, tako podeljeni. I Turska ima svoju vojsku na Severnom Kipru. Da li je iko pomislio da uvede bilo kakve sankcije od strane Zapada Turskoj? Nije. Jer je Turska članica NATO, ali šta to govori? Znači, ono što je dozvoljeno članicama NATO, a nije dozvoljeno drugima, pa to su dvostruki kriteriji. To je jedno. A s druge strane, kad mi pričamo o sankcijama, znate koje su jedine relevantne sankcije? Samo one koje su proglasile Ujedinjene nacije. Ovo sankcije Evropske unije, to ko hoće da se pridruži, ako je član, verovatno mora, a mi koji nismo članovi Evropske unije, se mi pridružujemo sankcijama nekoj zemlji. Pa to je sramota. To je sramota. Bez obzira, kažem, naše članstvo Evropske unije je na dugom štapu, još uvek. Šta će biti u Evropi i šta će biti u Srbiji kroz 5-6 godina, to niko živ ne zna. Šta će biti sa Evropskom unijom? Evropska unija je bremenita također referendumima. Britanci najavljuju za sljedeću godinu referendum o izlasku iz Evropske unije. Da li će euro kao moneta da opstane? Kako će se Grčka izvući iz ove ekonomske krize? To niko živ ne zna u Evropi. Imate referendume koji na sve strane vrcaju. Katalonija, Škotska. Veneto je proglasio referendum i na online referendumu je
Mletačka republika se odcepila. Po kojoj logici je dozvoljen referendum u Škotskoj, a nije bio dozvoljen, što se tiče Evropske unije, nije legalan referendum na Krimu? Samo po logici, zato što Velika Britanija jako dobro zna da Škotska neće na referendum izglasati nezavisnost, da će biti negde 53-54% za ostanak u Velikoj Britaniji. Jel, gubitkom Škotske, NATO gubi bazu za nuklearne podmornice, jedine koje ima u Evropi, osim ove baze Sigonela na Sardini. I Amerikanci više nemaju gde da baziraju nuklearne podmornice. Oni sve to rade u Škotskoj. Pa Škotska, ako bi bila nezavisna, ostala bi u istoj orbiti, zapadnoj. Oni kažu da bi ostala, verovatno, u NATO, ali to je proces. Oni ne žele ni da rizikuju kod toga. Šta bi bilo kad bi bilo, otkud oni znaju. Ovako je sigurnije, ajde da referendum bude 53-54% i to je to. Zašto su Britanci... Kako su to referendumi kad se dogovore rezultati unapred? Znači, zašto su Britanci dozvolili referendum pre godinu dana na Falklandima? Zašto su dobro znali da će svi stanovnici da kažu mi ostajemo u Velikoj Britaniji? Da je tamo bilo ikakve sumnje da će glasati za Argentinu, ne bi bilo referenduma. Evo, zato je argentinska predsjednica dala podršku Putinu oko Krima. Koji je motiv predsjednice Argentine da javno podrži Rusiju oko Krima? Samo to što je bilo na Falklandima. Jer oni su svesni. Znači, pričali mi ili ne pričali, mi živimo u svetu sile i u svetu nepostojanja međunarodnog prava. Međunarodno pravo ne postoji. Samo slabe, ekonomski, politički i vojno slabe zemlje se pozivaju na međunarodno pravo. Velikim silama međunarodno pravo ne treba. Na međunarodno pravo se poziva samo onaj ko nema jačih argumenta. Apsolutno. Tako smo se i mi žalili Međunarodnom sudu pravde u Hagu, da li je proglašenje deklaracije o nezavisnosti Kosova u skladu s međunarodnim pravom i dobili smo presudu da jeste. Da, ali zato što smo kapciozno pravno gledajući postavili pitanje i tako da nam tako i odgovore. Oni koji su u Ministarstvu spoljnih poslova napravili taj zločin prema Srbiji da su postavili tako pitanje, danas ćute. O tome niko ništa neće da kaže. Ako vi postavite pitanje i tako, ne da li je sama secesija protivna međunarodnom pravu, nego da li je deklaracija protivna, onda, gospodo, budite sigurni da će vam sudije u Međunarodnom sudu pravde Ujedinjenih nacija u Hagu odgovoriti tako kako su odgovorili, a vi ste pre toga još rekli: kako god bude savjetodavno mišljenje suda u Hagu, Srbija će ga prihvatiti. Prema tome, igrali smo se malo pravo, malo politika. Igrali smo na sve i ništa i dobili ništa. Pa sa pravnog terena na politički, pa onda kad je ovo u Hagu doneto tako, ajmo se sad opet vratiti na politički teren. To tako se ne igra. Igraj i rezultat je takav kakav jeste. Prema tome, rata neće biti, niko neće voditi sankcije Rusiji. Ovo će se sve demfati kroz 2-3 mjeseca, će se smanjiti. Ruske trupe na granici sa Ukrajinom su jedan, ajde da kažemo, par kečeva u rukama da kažu: ok, nemojte da nam uvodite nikakve dalje sankcije osim ovih smešnih što ste uveli, a mi nećemo s vojskom ići u istočnu Ukrajinu. Tu će se talambasati, a Ukrajinci neka im Bog pomogne kako će im biti. Jer na vlast u Kijevu je došla ekipa avanturista. Vidite da tamo upadaju u skupštinu, zauzimaju, ministar odbrane podnosi ostavku, predsjednik nudi ostavku, ubijaju tamo neke njihove pristalice, ne zna se niko pije, niko plaća. Ali sami su hteli taj cirkus, pa ga imaju. Sonja, je moguća neutralnost Srbije? Znači, Srbija prosto je okružena zemljama preko kojih ne može ništa mnogo da uradi. Prema tome, njeno mesto jeste u ovom okruženju. Ja mislim da ovde nije sad rasprava o tome da li je Rusija bolja ili Zapad. Rusija, recimo, sprečila secesiju Čečenije sa dva krvava rata. Prema tome, nije ni Rusija dozvoljavala neke stvari, a pritom okupacija ili aneksija Krima možda otvori slična pitanja u njenim muslimanskim republikama, probleme. Prema tome, to je jedan, kako da kažem, beskonačan proces. Gospođa Biserko može da otvori, ali ne, ne, samo, ja slažem se, ali samo govorimo o tome da se ceo svet nalazi u jednom previranju i da je potreban globalni novi ugovor o tome šta će međunarodni odnosi da budu i kako će da izgledaju. Neke nove, kako da kažem, osnove za te odnose, jer je svet, osim što je globalni, on je nekako se i na tom drugom nivou zatvara se u te nacionalne okvire, nacionalne interese, zato što postoji ogromna nesigurnost na više planova. Prema tome, uopšte nije sad samo pitanje Amerike i Rusije ili, ne znam, velikih, malih zemalja, nego generalno svet prolazi kroz jednu fazu kada pre svega imamo jedno ubrzano raslojavanje i bogatih u vrlo malom krugu svim zemljama, ne samo u Americi, nego i Rusiji. Rusija ima svoju korupciju koja je verovatno mnogo veća nego u nekim drugim zapadnim zemljama. A s druge strane imamo tu globalnu integraciju na raznim nivoima. Znači, radi se zbilja i drugo to osiromašenje
svih tih slojeva po svim zemljama, i u Americi, i u Rusiji, i ovdje, i svugde. Znači, nestaje ta neka srednja klasa koja je ipak bila, kako kažem, neki amortizer između te dve krajnosti, i otuda ti brojni, da kažem, te brojne pobune u svetu, od Wall Streeta do Geza parka, do Ukrajine, to je sve u stvari neka reakcija na tu, od to osiromašenje i tu korupciju koja je uzela i tu pohlepu koja je uzela takav zamah u svetu. Prema tome treba gledati malo i taj proces i kako će se to ići. Naravno, tu još nema nekakve vizije i ti pokreti su slabi, vrlo često bez alternative, kao Arapsko proleće i to, ali to ne znači da će to stati. Teorije zavere govore da ništa nije spontano na zemaljskoj kugli, da iza Arapskog proleća, iza ukrajinske krize, iza referenduma na Krimu, to je neki tajni centri svjetske moći koji diriguju svim događajima u svijetu. Sigurno postoje pokušaj da se upravlja nekim od tih procesa preko raznih grupacija. Međutim, to je jedan autentičan proces pobune u cijelom svijetu. Mnoge vlasti pokušavaju da kriminalizuju te procese, kao recimo u Turskoj ili bilo gdje od ovih zemalja gdje se to zaustavite dešavalo. Zaustavite YouTube, zaustavite Facebook. Pa i hapšenja, nije samo YouTube i Twitter, nego, mislim, postoje brojna hapšenja ljudi, pošto se kvalifikuju kao kriminalci ili kao da su u konspiraciji sa nekim neprijateljskim elementima izvana i tome slično. Znači, to je jedan proces koji sad prosto je u toku. Kakav će ishod to imati, vrlo je teško reći, ja se slažem. To je prosto nešto, u ceo svet je zapravo sad u situaciji i to zahteva liderstvo koje nažalost ne postoji. Znači, odgovorni, maštoviti, hrabri lideri koji bi bili sposobni razumeti u kom svetu živimo je vrlo fluidan, vrlo je, da kažem, i neizvestan. On je u mnogim opasnostima, ali kao što sam napomenula, ovaj nuklearni potencijal Rusije i Amerike je zapravo glavni deterent nekih većih sukoba, rekla bih, i tu postoji taj određeni strah i kod jednih i kod drugih, pošto to nema pobjednika u takvom sukobu, tako da cijela planeta bi bila razneta. Znači, mislim da razgovor i razmišljanja o ovoj situaciji u Ukrajini i zbilja treba usmeriti u pravac nekog konstruktivnog dijaloga i prestrojavanja i zapravo nekog, da kažem, uvažavanja i ruskih interesa i zapadnih, ali pre svega i Ukrajine, jer ona je ovde žrtva. Ja smatram da je ta aneksija prosto jedno narušavanje ovog poretka u smislu menjanja granica bez ikakve... Sonja, prvo je propao pravni poredak u Ukrajini. Pucali su na predsjednika države Janukovića. Ta pobuna je bila protiv te korupcije. Kako je ona dobila? Koji oblik? To je sad druga stvar. On je siroma čovjek za ostale lidere u Evropi. Pa mislim, nije baš malo to što se pokazalo. Pa ima jednu vilu, ima nešto parfema, ima nešto nameštaja. To svaki srpski tajkun i svaki srpski političar, čak i opozicioni ima, zašto se optužio Janukovic. Međutim, predstavnica Europske unije, komesarka, Catherine Ashton je, zajedno sa opozicijom i predstavnikom Janukovićom, postigla neki sporazum i o izborima i o prevazilaženju krize, da bi se tokom noći nešto desilo, predstavnik države pobegao iz zemlje, nestao u nepoznatom pravcu, čega se i Rusija odrekla, a onda je ujutru parlament smenio predsjednika, iako nema ustavno ni zakonsko pravo, izabrana neka nova vlast koja i ne kontroliše situaciju. Šta zapravo desilo tamo? Desio se jedan, očigledno, kroz tu pobunu je došao... Je to bio puč koji je neko izveo? Pa pitanje, vi sad verovatno mislite da ga izveo neko sa strane. Ja sad to ne mogu da kažem. Pravno formalno... Državni udar. Može, mislim, ja govorim ovde o stranom mešanju. Znači, strani agenti maskirani u narod su srušili Janukovića. Ja mislim da je tu učinjena jedna osnovna greška kada je u pitanju Evropske unije, da nije pomogla Ukrajinu mnogo ranije, ekonomski stabilizovala nju kao zemlju. Ja mislim da Ukrajina u ovoj verovatno fazi ne može da bude članica Evropske unije, verovatno i NATO-a. I da je to prosto neka realnost koju Zapad mora da uvaži, ali to ne znači da ne treba stabilizovati Ukrajinu kao jednu. A mi imamo jedan paradoks, da je Evropa nudila da spase propalu ukrajinsku privredu 600 miliona i da je ceo problem nastao kad je Rusija ponudila Janukoviću 15 milijardi. Ceo problem je u Rusiji jeste da ona hoće da povrati tu svoju
imperijalnu poziciju od ranije, a da umeđu vremenu nije uradila mnogo na unutrašnjem razvoju same Rusije. I to ako nije u skladu, teško da može njena spoljna moć da bude veća od onog šta je na unutrašnjem planu. I mislim da tu jako greši dugoročno Putin, odnosno ta njegova režim ili kako već da ga nazovem, zato što je mnogo važnije za Rusiju da se iznutra razvija, to je mnogo veća atraktivnost za sve zemlje u okruženju nego sila ili ucena preko energije. Mislim da je to prosto jedna orijentacija koja je pogrešna. Mislim da Rusija treba da pripadna da bude u mnogo čvršćim vezama i sa Evropskom unijom i sa NATO-om, kao što u ostalom i ima te odnose preko tog saveta NATO-Rusija, ima te specijalne odnose sa Evropskom unijom. Znači, treba podržati to. Međutim, Putin je, kako da kažem, ocenio ili ocenjuje da je Amerika sada u slabijoj poziciji, da možda koristi tu, da kažem, mogućnost da ostvari nekakve strateške ciljeve u svom susedstvu. Mislim da to takvo ponašanje Rusije i Putina pre svega u stvari gura Zapad na jednu novu, da kažem, jedno novo promišljanje, pogotovo u Evropskoj uniji, te nekakve zajedničke politike. Vrlo je važno da se u ovom momentu nametne jedan konstruktivni dijalog, kao što u ostalom Nemačka tu pokazuje nekako drugačije osjećanje za te odnose ili Poljska. I u ostalom sve istočne evropske zemlje koje još uvijek imaju strah od toga da se vrate pod kišobran Rusije. I tu su mnogo opreznije, kao recimo Rumunija i Bugarska, Moldavija i sve ove zemlje koje zapravo isto mogu biti žrtve jedne takve politike. Cela priča ima svoj vojni aspekt koji je zapravo najozbiljniji. Ovo, gospođa Biserko je to načela rekavši da svetski mir postoji zato što postoje te snage deterenta, odnosno nuklearna trijada i na jednoj i na drugoj strani, i s obzirom da jedni i drugi imaju dovoljan broj nuklearnih bombi da jedni i druge unište više puta, dok toga postoji mir. I to je tačno. Hladni rat se i bazirao na tome. Međutim, kad mi pričamo Ukrajina, demokratija, zaposlenost, stepen nezaposlenosti, pridruživanje Evropskoj uniji, to su sve prazne priče. Moskva je nekoliko puta njima rekla, Zapadu, nemojte da pređete crvenu liniju. Crvena linija je ulazak Ukrajine u NATO. To naravno nije sad bilo aktualno. Ali prethodni režim Juščenka je s time jako dobro koketirao. Malo, malo pa su zatezali pitanje ugovora o stacioniranju Crnomorske flote u Sevastopolju. Malo, malo pa su pretili otkazivanjem. Malo, malo pa su govorili mi smo na putu ka NATO. Da bi gledalci shvatili šta je problem bezbednosti Rusije kada je u pitanju Ukrajina, ja ću se vratiti na kubansku krizu i Kennedyja, koji je bio spreman da uđe u rat sa Sovjetskim savezom zbog raketa srednjeg dometa koje Hruščov postavi na Kubi, koje lete do Njujorka i Vašingtona do 3 minuta i Bela kuća nema vremena za razmišljanje. Naime, mi živimo u svetu gde postoji ta nuklearna trijada i na strani Amerike i na strani Rusije. Znači, postoje strateški bombarderi koji lete od jedne do druge zemlje više sati, što omogućava i Kremlju i Beloj kući razmišljanje šta da se uradi. Postoje nuklearne podmornice sa balističkim raketama čije su lokacije manje više poznate, jer u svaku podmornicu ide protivnička Hunter Killer podmornica i prati. I postoje kopnene rakete, znači rakete interkontinentalne kopnenog lansiranja koje su smeštene u Rusiji i u Americi. One lete severnom rutom između 25 i 30 minuta. Znači, u momentu kad se američka raketa ispali na Rusiju, satelitu ruskom trebaju 2 minute da identifikuje dakle je poletila. Sljedeće 2 minute mu trebaju da identifikuje da li je to lažna bojeva glava ili prava. Pre toga ima još minut da li je došlo za identifikaciju, da li je došlo do slučajnog ili namjernog opaljivanja. Onda ima još 3 minute satelit da se proračuna trajektorija rakete na koji cilj leti, i onda američkom ili ruskom predsjedniku, zavisi koje su rakete poletile, ostaje 5 do 7 minuta za odluku. 5 do 7 minuta za odluku da li će izvršiti kontraudar. A ako u tih 5 do 7 minuta ne bude odluke, on nema više šanse da izvrši kontraudar. Ja ću 5 do 7 minuta da izvrši kontraudar, stvarno. Kontraudar na Lazanskom. Stvarno, mislim, u čemu je poenta ovog verbalne diverzije od 25 minuta u 2 bloka, o kojim detaljima, o čemu pričamo? O detaljima da se vidi da je stvar vojna. Ne možete ste meni upali u reč, pa ću sad ja vam. Ok, ja ću za 5 do 7 minuta, ako može. Ako vam je dovoljno 5 do 7 minuta. E sad, slušaj dalje. Lazanski je lansirao, kao i Putin, raketu Topolj. I sad mi trpimo. Ulazak
eventualni ulazak NATO-a u Ukrajinu lišava Kreml bilo kakvog dovoljnog vremena za razmišljanje o čemu se radi. Osim toga, da ne idemo samo u taj tehničko-tehnološki aspekt, da li su Amerikanci obećali Sovjetskom savezu do Rusiji, raspustite Varšavski pakt i samo nek se Nemačka ujedini. Jeste. Šta se desilo? Ništa. Nikada neće mući sa NATO trupama na teritoriji DDR-a. Ušli su. Nikada neće mući sa NATO bazama na teritoriji zemalja bivših članica Varšavskog pakta. Ušli su. Nikada nećemo primiti u članstvo NATO-a zemlje bivšeg Sovjetskog savjeza, tri Baltičke republike su ušle. Jednostrano je Amerika napustila ugovor o antibalističkoj odbrani iz 1982. ugovor o ABM-u, stvarajući raketni štit. Imali su polupijanog Jelcina, imali su na neki način neodlučno Gorbačova i da ne kažem neki drugi teži termin, e sad su naišli na tvrdog igrača. Jelena, lansira raketu prema Lazanskom. Ne, prema Lazanskom, to je trošenje oružja nepotrebno. I vi ste napravili jednu grešku na početku emisije. Najveći trgovinski partner Srbije je Evropska unija, a ne Rusija. Dakle, meni se čini da je u zadnjih 7-8 meseci postoji zaista vrlo orkestrirana napor da se spreči da se tih par neupitnih činjenica oko profila, prirode, srpsko-ekonomskih odnosa sa Rusijom plasiraju javnost, da se podsjeti javnost Srbije na činjenicu, dakle, da je Evropska unija najveći ekonomski partner Srbije i to i hahaj, da su srpsko-ruski ekonomski odnosi zaista užasno jednostrani, da postoje te priče o nekim potencijalima za izvoz, ali taj izvoz nekako ili ide preko teritorijalno preko Ukrajine, pa je jako, jako dugačak i skup, ili ide preko zemalja članica Evropske unije, preko Rumunije i Bugarske, pa ćemo zavisiti od toga. Već 50-60 godina se prati koje su zemlje najekonomski razvijenije i od 50 zemalja, 46 su stalno tu, bez obzira pojave se neke koje jednog momenta eksploatišu svoje prirodne resurse, Liban, Meksiko, pa ispadnu. Zemlje koje su ušle u Evropsku uniju nikad ne ispadnu. Čak i one koje su prošle kroz tešku recesiju kao Španija i Grčka su i dalje među 50 najbogatijih zemalja sveta. Što znači da nešto ima i u kvalitetu političkog poretka i to je ono da je gospodin Lazanski potpuno prebrisao Belorusiju i Rusiju. Ja verujem da čak i mediji za koji on piše politika ne bi mogao da izlazi kao takav ni u Belorusiji, ni u Rusiji, da glavna odgovorna urednica napiše jedan vrlo ubojit i važan tekst o tome koliko je opasna koncentracija moći i kolika je odgovornost recimo Vučićeva za neke stvari koje kaže, ne verujem da bi takav tekst mogao da izađe u toj glorifikovanoj Belorusiji. Dakle, mnogo zavisi od kvaliteta političkog sistema i kvaliteta života i ljudskih sloboda i kvaliteta obrazovanja. To nije pisala tekst, to je pisala profesorka Popović. Ja referiram na poziv gospođe Smajlović Vučiću da pazi kako se obraća u javnosti, jer sa velikom moći dolazi i velika odgovornost. I kakve to veze ima sa raketama? Pa nikakvo u tome jeste poesta. Ja stvarno ne znam rakete. Nažalost jesu. Ja pokušam to da objasnim. Šta je jače? Reči i rakete. Ajde dozvoli da završi gospođa Milić o raketama. Dakle, ne pitam vam se ošto u to daleko bilo. Vi ste spomenuli uticaj različitih centara moći na različite društvene dešavanje širom sveta. Ja se slažem sa gospođom Biserko da se ona moraju pre svega biti autentična, onda mogu biti usmerena ili pomognuta, ali vi ne možete baš revolucije tek tako s polja orkestrirati ako ne postoji klik, ako ne postoji zainteresa. Mi smo čitali u Srbiji da se revolucije izvoze. Čak je srpska revolucija 5. oktobra izražena u Ukrajinu i to je bila naranđasta revolucija. Pa je onda izražena u Bilisi pa je bila gruzinska revolucija. Nije bila revolucija. Dakle, analitičari, površni analitičari, novinari, površni generali vole bivše bitke i vole da daju bombastične imena stvarima, moraju se gledati svakako trendovi i procesi. Jedan od trendova u poslednjih godinu i po dana jeste bio da je u Srbiju ušla ogromna količina novca iz Rusije. Meni se žale razna sirotinja nacionalisti srpski. Da je Rusija veća stipsa od Amerike, da samo cijane cicijaši, a da Rusi cicijaše. Moraš i s tim da se suočiš. Dakle, postoje neki podaci o obimu humanitarne pomoći i druge finansijske pomoći koje je stiglo u Srbiju od 5. oktobarskih promjena na ovamo,
koje čak ni Rusija, koliko ja znam, ne dovodi u pitanje. Dakle, tu postoji zaista ogromna diskrepancija između onoga što su Japanci, Norvežani, Sjedinjene Američke Države i Evropska unija pomogli Srbiji i da prevaziđe i pitanje energenata onih prvih par godina posle petog dolarskih promjena pa do nadoknadi za porodinsko odsustvo. Dakle, to su zaista neupitne činjenice i tu sam upravo htjela da kažem i da poentiram. Mislim da je nefer prema građanima Srbije da se u 21. veku drže u informacijskom getu i da se izlažu tako opasnim spinovima koliko nama Rusija pomaže, koliko možemo da se oslonimo na Rusiju, koliko je Rusija moćna i jaka. Mislim da nije fer. Također, dakle, poklopilo se sa tim trendom ulaska pojačanog ruskog uticaja u Srbiju i pad podrške evropskim integracijama. Ona do sada nikad nije bila manja, čini mi se. Poslednje Betino istraživanje kaže da ono negde na 54%. Čime, Ivana, govoriš kad su sve Evropljani ušli u srpski parlament? Vi znate da se ja s tom konstatacijom ne slažem. Ono staro kova nije imao šanse. Ja bi znate da se ja s tom konstatacijom ne slažem i iskazivala sam svih ovih godina kako su Vučić i Dačić zaposlili Srbiju da im ne verujem da je samo možda u pitanju interes opstanka na vlasti i komocija vlasti to što su spremni da deliver neka očekivanja zapadne međunarodne zajednice i mislim da je postoji... Živimo u zemlju u kojoj su svi mediji ruski izgledali. Mariću, vi ste se jako bavili raketama, a to ću vam sad i dokazati. Vrlo ste se bavili raketama. Dakle, pošto je Jelena, gospođa Milićeva, pardon, i rekla ovdje da ona ne veruje u rakete i da ona se time nikad nije bavila, malte ne, je li tako? Ne, ja sam samo rekla da rakete nisu suština sveta. E sad ovako. Ajmo na bombardovanje. Ne, nećemo na bombardovanje. Idemo na međunarodnu kriznu grupu u kojoj ste vi bili član sa Jamesom Lyonom. Kad ste me jednom zvali da dođem kod vas i bio je problem uoči napada 2003. godine Amerikanaca i Britanaca na Irak, da li je Srbija preko jedne svoje firme izvezla komponente za proizvodnju interkontinentalnih balističkih raketa za Sadama Huseina. Znači, gospođa Milić je bila članica te međunarodne krizne grupe na čijem je čelu bio gospodin James Lyon. Ja sam im rekao, nemojte da ulazite u glupost, mi te 2002. godine, 2003. godine, početkom nismo bili tehnički u stanju da napravimo ni fiću, a ne interkontinentalnu raketu. Oni su to stavili u svoj izveštaj. Čak su stavili u izveštaj da smo mi 56 raketa švedske proizvodnje RBS 15, bivše JNA, dali Sadamu Huseinu. Ja sam im rekao i gospođi Milić i Jamesu Lyonu. Niste, nismo ga poslušali. Ja sam im rekao, te rakete su ostale u žrnovnici, u skladištu JNA kod Splita. Nikad ih nismo preuzeli. Nemojte ljudi pisati glupost. Ali to je bio cilj međunarodne krizne grupe da utiče u početkom, znači januar, februar 2003. godine, da utiče na neke firme ovde u Srbiji, da utiče na vladu Srbije, da bi nas optužili kako mi dilujemo sa Sadamom Huseinom oružje. I taj izveštaj međunarodne krizne grupe je izašao. On je bio sastavni deo dokumenta. Čak se i State Department na neki način distancirao i rekao, pa nije to baš tako. Ja sam u politici napisao 3 teksta gde sam to demantovao. Nikad mi gospođa Milić nije rekla, pa ne, bili ste u pravu, ovo, mi smo tu pogrešili. Tako da ja u sve podatke i cifre koje gospođa Milić ovde iznosi imam veliku rezervu. Veliku rezervu. Ako neko optuži Srbiju, odnosno tadašnju Jugoslaviju, da je prodala Sadamu Huseinu tehnologiju za proizvodnju interkontinentalnih balističkih raketa, a mi onda jedva, je Srbija velika sila. Jedva fične. I to iđe, izađe u izveštaju. O čemu mi onda vi pričamo. Međutim, gospođa Milić je vjerojatno bila svesna te velike svoje greške, pa je brzo napustila gospodina Lyona, koji je i dalje ono u međunarodnoj kriznoj grupi radio i tako dalje, a mi smo... To su ti spinovi. Kad govorimo o spinovima... Švedski pisac koji je napisao roman o srpskim vampirima koji vladaju svetom. Ko, Lyon? Da, a istovremeno je savjetnik visokog predstavnika u Bosni, Incka. Je li tako? I imao je fabriku stakla, to mi je sam rekao, u prisustvu gospođe Milića. A imali su prostorije koje mi je dao, dao im je prostorije Dule Mihajlović, u to vrijeme šef policije. Dobio je monopol na staklo u Sarajevu da zastakli sve. Sve, sve zastakli. Sve. E to su ti podaci. I ti govoriš o spinu. Ovo su spinovi. To su spinovi. Izveštaj Arming 7, koliko ja znam, postoji još uvijek na sajtu Međunarodne krizne grupe i može da se pročita šta u njemu tačno stoji, a ne ovo. Dakle, ja vam preporučila ga jednom za početak pročitajte. Umeđu vremena, ako se sećate, u tom periodu je pukla afera Orao
koju nije raskrinkala Međunarodna krizna grupa i koja je Srbiju mnogo teže optužila za šverc oružje Rogue States nego što ikad to uradio Međunarodna krizna grupa. Radilo se dakle o naučno-tehnološkoj saradnji grupa profesora sa određenih tehničkih fakulteta iz Srbije sa Sadamovim režimom, što nije bila tajna. Tada je i radikalna stranka koju sad predvodi Vučić bila sa Bas partijom vrlo bliska. Znalo se da postoje niz postrojenja energoprojektovih i slično, da je taj obim građevinsko-vojne saradnje sa Irakom bio ogroman. Dakle, tu nije bilo nekih tajni uopšte. Dakle, mnogo veću nesreću je izazvala afera Orao, koja je Srbiju ugrozila. Da li u tom međunarodnom izveštaju piše za te rakete? Ne piše. Otiđite na sajt o tim raketama i žrnovnice, jel piše? Ne, nismo vas poslušali. Ne, kako ne piše kad piše? Nećete verovati, niste nam bili reliable izvor. A to je nevjerovatno. A čak su vas iz departmenta kritikovali. Da li je Srbija sada više na istoku ili je konačno tumarajući stigla na zapadu presoblje Evropske unije? Polovina stanovnika Marseja se plaši zapada. To su ovi razni... A žive na zapadu, ne žive na zapadu i plaše se tog zapada. Tako da to nije ništa novo i to su vrlo, vrlo složeni procesi. Imate, recimo, ja sam skoro gledao jedno istraživanje da su mnogo radikalniji Turci, potomci turskih emigranata u Berlinu, nego Turci iz Ankare i Diyarbakira tamo i tog azijskog dela Turske. Dakle, nešto se dešava među tim stanovništvom, to su složeni fenomeni koji će se izučavati. Srbi tu nisu nikakav izuzetak, tako da ne treba mi sebe da posmatramo kao nešto ekskluzivno i izuzetno, samo je problem u nama. Ne, to se dešava uopšte u ovim kontinentalnim razmerama. Također, Srbi imaju itekakve istorijske razloge da budu vrlo skeptični. Ako ništa drugo, te zapadne, vodeće zapadne zemlje su nas tokom istorije nekoliko puta populaciono proredili. Srba i Rumuna je na Balkanu 1900. godine živeo otprilike isti broj. Danas je Rumuna skoro 20 miliona, nas je 8 do 9 miliona. Posljednji popis je pokazao 18, ali veliki broj Rumuna je 3,5 miliona emigriralo od ulaska u Evropsku uniju do danas. Tako da mi smo došli tu negde do tog odnosa posle 100 godina da je 2 do 2,5 puta više Rumuna nego nas. Dakle, sve su to istorijski razlozi. Srbija je tu danas gde jeste, treba sarađivati sa svima. Ja to uopšte ne gledam ovako kao nekakav izbor ili. I postoje kulturni uticaj zapada u Srbiji, postoje religijsko kulturno... A zašto ti distancirao u Demokratskoj stranci Srbije? Da li zbog toga što su oni proglasili antievropski stav i rekli su Evropi ne? Ne, nisam se ja distancirao, prosto takav splet okolnosti je bio, posvetio sam se nekim drugim temama, istraživačkom radu, pisao sam tu knjigu dugi niz godina, sada spremam neke druge materijale za publikaciju. Nemam ja ništa, nikakvih velikih zamerki na tu politiku koju je Demokratska stranka Srbije vodila. Na kraju krajeva taj anti-evropski stav, nije to anti-evropski, to je anti-EU stav, se javlja u samo Evropskoj uniji. Pa pogledajte sada izbore za Evropski parlament koji će biti održani u kraju maja, na kraju maja i rezultate koji će uslediti. Pre 7 dana su bili lokalni izbori u Francuskoj, gde je su upravo te političke snage ostvarile veliki rezultat. Evropska unija je u krizi, sistemskoj, političkoj, organizacionom, ekonomskoj. Evropska unija je davno prešla svoj vrhunac moći. Ja sam upario nekoliko analiza zapadnih teoretičara koji 2008. godinu označavaju kao ključnu. Tada je Zapad prešao tu taj zenit i krenuo silaznom putanjom i u političkom, i u energetskom, i u ekonomskom smislu. I otuda ove reakcije izazivanje kriza na Bliskom istoku u Ukrajini. To je mehanizam da se očuva dominacija, pre svega Sjedinjenih Američkih Država. Potpuna je zamena teza da se sada Putin pojavljuje kao nekakav siledžija koji hoće da uredi odnos u Evropi. Rusija je potpuno drugačiji koncept predložila 2010. godine. Ona se vratila na staru ideju Charlesa de Gaulle. Ona je želela da se pravi nekakav savez između Evropske unije i Evroazijskog saveza. Ne bi to bio jedinstven savez sa jednim parlamentom i političkim okvirom, ali bi bila isprepletana ekonomska nekakva integracija.
uskladili bi odnose. Rusiji je potrebna tehnologija, potrebno je svež kapital iz zapadne Evrope, zapadnoj Evropi je opet potrebni su ruski energenti. Severni tok je rezultat tog ruskog stava, južni tok je trebao da bude rezultat tog ruskog stava. Nemačka je se dosta uključila u ceo proces i na tom planu je počelo nešto da se dešava. Ukrajinska kriza između ostalo je rezultat toga. Uklinjava se prostor između zapadne Evrope i Rusije. U ekonomskom smislu Rusija i Evropa imaju potpuno kompatibilne interese. Ja ne vidim ni jedan razlog da se bilo kakva kriza pravi. Tu je čak i Turska, tu je donekle Iran. Dakle, to je jedan veliki blok koji ima potpuno kompatibilne interese, ne samo ovako vezano za konkretne ekonomske projekte, nego čak i geopolitički. Pazite, to je jedan veliki širok prostor koji može da se suprotstavi Kini. Mi ovde u Srbiji gledamo malo iz žablje perspektive, pa stalno govorimo Amerika ili Rusija. Ja sam 2009. godine bio gost na velikom ekonomskom forumu u Krinici, Poljaci to prave svake godine, gde ni jedna jedina reč skoro nije bila posvećena Rusiji. Svi su samo pričali o Kini. Kina je glavni konkurent zapadnog sveta u globalnim razmenama. Sve više se Indija pojavljuje kao konkurent Kina u sektoru proizvodnje. Od 2011. godine Kina je najveći izvoznik roba na svetu. Kina ima vrlo zanimljiva istorijska iskustva. Kineski moreplovci su pre dolazili od Kolumba i Vaška de Game i ostalih evropskih moreplovaca. Imali su ogromnu flotu, dakle, mnogo veću od Portugala i Venecije. Stizali su do Afrike, ali nikada te zemlje nisu okupirali. Oni su sa njima razmenjivali dobra, nikada nisu pokušavali da svoju kulturu tamo nametnu, ovo što je radio zapadni svet poslednjih 500 godina. Tako da Kina ima vrlo zanimljiva iskustva. Kineskog imperializma je kineska četvrt u San Francisku, u Njujorku. Čak i Mira Marković hteva da pravi kinesku četvrt u Beogradu, ali je sve se svelo na nekoliko kineskih restorana koji su propali. I kineski buvljak u 70. bloku. Da nije Kineza, Srbi bi posle ovih kriza, izgubljenih ratova, bili goli, bosi, iako je naša tekstilna industrija umeđu vremenu propala. U većini Evrope je tako, verujte. To socijalno raslojavanje koje se pojavljuje, to je na kraju krajeva rezultat kapitalizma. Pazite, to je... Nije od Marksa... Kina je kapitalistička zemlja kao i Rusija. O čemu mi sad govorite? Kina je zemlja kontrolisana kapitalizma. Ne, nema više ideoloških razlika. Još je tamo divniji kapitalizam nego bilo gde drugo. Kina je zemlja kontrolisanog kapitalizma. Tu se slažem, ali ja govorim sasvim o drugim stvarima, o međunarodnim odnosima, moći, rasporedu te međunarodne moći i utica i onog što se dešava na globalnom planu. Neizbalansiran odnos unutrašnjeg razvoja i spoljne utice. Ima ga i zapad. Vi to ne možete da previdite, niti da crtate taj zapad najlepšim bojama. Nikoga ne crta, ja govorimo o nekom procesu, nekom trendu. Drugo, stalno se, pazite, ovde se stalno recimo pominje ta tema ruskih energenata. Pa Rusija je istu količinu, skoro istu količinu gasa i nafte prodavala i za vreme Jelcina, pa imala 10 puta manji bruto društveni proizvod. Znači, nije samo pitanje gasa i prodaje energenata, neke druge stvari još moraju da se regulišu, neki drugi sektori u Rusiji se razvijaju. Rusija je danas šesta po veličini bruto društvenog proizvoda, po realnim parametrima Rusija je šesta ekonomska sila na svetu. To ne može da se zanemari. Nije to samo pitanje nuklearnih bojevih glava, nego i nekih drugih interesa koje je Rusija želela da dalje nastavi. Nemoj da vređaš rakete u jedinom prisutku. Niko ne vređa rakete. Ja sam šokirana. Ako mogu samo... Obim bruto društvenog proizvoda je jedna stvar, ali kada ste ogromna zemlja, onda imate i velike obaveze poreske i budžetske i ostale, bogatstva zemalja, po glavi stanovnika, kvalitet života, visina prihoda građanstva. Po tim svim... Luksemburg imate najveće parametre, pa kakav je njegov uticaj u međunarodnim odnosima? Pa u tome jeste suština, zar mora da bude pitanje kako je... Danas nema da budemo bogati. Upravo to. Rusija je među 50 najbogatijih zemalja sveta. To nema veze sa Rusijom, to ima veze sa realnom proizvodnjom. Zašao je negdje na 40. mestu. Ako se svi uključimo u tu igranku spinovanja, artikulisanja nekih svojih informacija i znanja koje smo u zadnjih godinu, dve, o nekoj temi skupili, mislim da onda gubi se smisao. Evo, da ne idem sad na strane autore. Nebojša Katić, naš odličan ekonomista, poznati ekonomista, 2009. godine, čini mi se, predstavio jedan svoj rad gde govori da su ove zemlje jugoistočne Evrope koje su ušle u Evropsku uniju 3 puta više zadužene od Brazila, Argentine i Meksika zajedno. Brazil, Meksiko i Argentina su najveći, dugo godina važili za najveće svetske dužnike, imaju veći broj stanovnika nego ove zemlje jugoistočne Evrope. Šta nam to govori? Da se ta ekonomski rast u nekoj Estoniji vidi ne na osnovu realne proizvodnje,
nego nekakvog zaduživanja koje će naredne generacije morati da vrate. Infrastruktura se razvija na osnovu tog istog zaduživanja. U poslednjih 10 godina nijedna od zemalja koja je ušla u Evropsku uniju nije ispala sa liste. Nema smisla ovako razgovarati. Pa naravno da nema zato što širite nečak što ste izlupali u reč. Kada vi vidite taj spisak 50 zemalja koje su najrazvijenije... Ovo je kafe Ćirilica. Izvolite. Kada vidite te zemlje, vi ćete tamo stalno nalaziti na spisku Estoniju. Estonija je zemlja bez realne ekonomije, znate, sa vrlo velikim problemima koji se pokazuju i koji će se... Da li softver i ostalo se vodi kao nerealna ekonomija? Ostavimo velike sile po strani, šta ćemo sa Srbijom? Govorimo o malim zemljama. Uvijek sam htio da te... Da te meti neko na čelo Srbije, šta bi ti uradio? Da nekad nekog svog stave... ovde na čelo Srbije. Ja sam mislio da rešenje, čitajući ove narodne pesme, da Srbija pobedi. Vidjeli smo da od toga nema neke koristi. Onda sam čitao knjige da je jedino rešenje kapitulirati pred Amerikom. Evo, kapitulirao Japan, kapitulirala Nemačka, pa Bog ih pogledao, usrećili se. U velikoj meri smo i sami odgovorni za to. Mislim da je za Srbiju važno da pre svega pogleda oko sebe, da prihvati te nove zemlje u svom okruženju i da se regionalno pozicionira na način koji će i njoj i celom regionu doneti nekakvu pregovaračku poziciju u bilo čemu. Mislim da je bilo važno da se region konsoliduje i da Srbija shvati tu prednost, ona se ponaša kao da nije u tom regionu, u kojem pripada kako god se okrene. Kako kad je Boris Tadić bio šampion u regionalnoj saradnji, i da se krene u zajedničke projekte i energetske, šampion borbe protiv korupcije, šta sve nije bio, najlepši čovjek u Evropi. Dobro, Lazanski, nemoj da se vređaš. Ali nema rakete, ja imam. A ti imaš raketu, Boris Tadić ne imao raketu. Drugo, Srbije mora da se okrene i sebi. Naravno, to unutrašnje uređenje koje je ostalo ovako sa strane svih ovih godina jer se bavila drugim stvarima, vrlo je važno da krene u tu decentralizaciju protiv koje je veliki blok ovde. Gdje se ovde još uvijek, da kažem, dominira taj centralistički koncept državnog uređenja. Mislim da su ovi procesi u kojima ste ovde govorili o tim referendumima za secesiju, da to jeste jedan proces decentralizacije koji je svetski, regionalizacija ili kako god hoćete. To je zapravo pitanje menadžmenta, ko čime upravlja, kao što je recimo u pitanju Vojvodine ili bilo koji drugi region u Srbiji ili u okruženju. Znači, to je jedan proces koji ide paralelno sa globalizacijom i oni su komplementarni. Ovdje se oni gledaju odvojeno, ali u stvari to je jedan isti proces koji zapravo razvija polako te nacionalne države. Naravno, one su još uvek dominantne, ali u nekom dužem vremenskom periodu to će doći na nekakvu drugu, sasvim u nekakav, oblikovat će se sasvim drugačije. Da se vratimo možda na rakete još jednom, paralelu između... Ko čemu Jelena u rakete? Gdje se razume Jelena u rakete? Da nije fair. Ma ne razume se, u tome je problem. Ona je načela... Ona vidi pračku u Srpsku, ona misli da je to raketa. Razlikuje televizor od kade, ali nema razlika. Dakle, mislim da je nefer i prema srpskoj vojnoj industriji da se prave takve paralele, ne možemo ni fiću da napravimo. Pa Jelena, znaš da nam je to decenijima bila jedina industrija i Titovo vreme. Ta industrija je izvozila 2-4 milijarde dolara. Da budemo ozbiljni, ovo što gospođa Milić neće da kaže, ali ja ću sad da kažem. A šta vi ovdje? A ne, ali budi nežan prema njoj. Ne, ne, oko toga srpske vojne industrije. Budi gospodin, ako si već lepši od Borisa Tadića, budi gospodin. Teško, teško od njega, teško od njega. Znači, šta je bio cilj međunarodne krizne grupe početkom 2003. godine? Amerikanci su od nas tražili planove kako je naša građevinska vojna industrija izgradila određene objekte Saddamu Huseinu. Da bi te objekte bombardovali određenim raketama. A ti se praviš da ih mi nismo dali? Do tad nismo. Tad je izvršena ta spin akcija da se optuži Orao, da ne znam, izvozi MIG-ove 21 u Irak, da neki profesori u penziji gostuju u Bagdadu, drže predavanje, što nije sporno, bila su dva koji su gostovali i tako dalje, da smo izvezli komponente za interkontinentalne rakete za Sadama Huseina i da smo sve švedske rakete koje smo imali u bivšoj NA izvezli
u Irak. Sve to nije bila istina, ali je poslužilo kao pritisak na tadašnju vladu u Beogradu da oni narede jednoj našoj firmi, jednom direktoru, da sve te planove vojne građevinske operative koja je gradila bunkere za Sadama Huseina daju Amerikancima, da bi oni sa određenim raketama to gađali. Jer nije ista stvar. Kad vi u Bagdadu pogodite bunker Sadama Huseina sa raketom od 9 tona, ili bombom, pa pogine 1000 Arapa okolo, ili je pogodite sa raketom od 1000 kilograma i niko okolo ne pogine. Da ne bi bilo kolateralnih šteta, da se ne bi arapski svet uzbudio. I mi smo naravno legli na rudu, mi smo sve isporučili, a posle su mi Iračani i neki drugi Arapi rekli, više vi nikada u arapskom svetu neke velike građevinske poduhvate nećete dobiti, barem ne ta bivša vlast. Da će Beograd na vodi oni da grade. Nema veze, šta? Da, šta ima loše u Beogradu na vodi? Šta ima? Ako se izgradi, super. Pa ne, ništa, samo kažem. Dakle, gospodin Lozanski u svom prethodnom bloku, jednom od ekspozea koji je imao, rekao da je nemoguće da Srbija bilo što napravi od vojne tehnologije kad nismo u stanju ni jednog. Ne, nisam rekao bilo od... šta, nego sam rekao ne interkontinentalnu raketu. A ne možemo ni jednog fiću da napravimo. U to vreme ne. Dakle, ja se s tim inače ne slažem, ja nisam radikalni militarista. Znači, misliš o Srbima bolje nego mi sami o sebi. Bi Srbija ima prostor da iskoristi za sebe neke od posljedica ukrajinske krize. Jedno od njih jeste da što pre usvoji sve one standarde koje se na osnovu poglavlja 31 zajedničke bezbednosne odbrambene politike, koje inače sad Srbija pregovara, što Hrvatska recimo nije morala da pregovara, da uspostavi regulatorna tela koja će gledati u koje će finalne zemlje odlaziti srpsko letalno i neletalno oprema i naoružanje i da postoji ogroman prostor za razvoj srpske odbrambene industrije, da bi recimo Srbija mogla da unapredi kvalitet proizvodnje, njoj trebaju i proizvodne linije koje mogu da dođu recimo iz Nemačke, ali ih Nemačka neće dati dok Srbija ne bude deo zemalja za koje se tačno zna gde im završavaju proizvodi vojno-odbrambene industrije. Mislim da je to recimo jedan od velikih komparativnih prednosti koje bi Srbija u budućnosti mogla da ima, da bude uređena zemlja, da igra po pravilima Evropske unije i da ima od toga značajan prihod, znači da iskoristi ono što je do sada od znanja i tehnologije imala. Ne kažem da je od tehnologije bilo mnogo. Mi smo imali jedan mali skok u izvozu vojno-namenske industrije iz prostog razloga što su nove oružene snage Iraka i Afganistana u stvari ostale sa ruskom opremom, pa je onda ruska municija, taj profil municije proizvođena u srpskim pogonima. Ali ti si na prvim višestranačkim izborima u Srbiji glasala za neku rock and roll partiju. Kako si ti stigla do toga da postaneš udarna pesnica NATO-a u Srbiji? Ne bih ja zagovarala članstvo Srbije u nekoj ozbiljnoj organizaciji kao što je NATO, ako bi ja bila njihova udarna pesnica ovde. NATO je mnogo ozbiljnija politička vrednost. Jadan je taj NATO ako si mu ti jedini osvonak. Ja sam jedina koja imam, jedna od retkih koja ima hrabrost da javno kaže to što misli da je za Srbiju na duge staze najbolje i javno kažem i zašto to mislim. Pitali ste me za veliku rock'n'roll partiju. Dakle, to je jedan porodični razgovor bio o tome koliko je bilo značajno da svi glasaju za objedinjenu opoziciju nekad davnih 90-ih, kada je Vojislav Pekić se pojavljivao na srpskoj političkoj sceni, kad još nisam možda bila toliko politički svesno biće kao što sad u svakom slučaju jesam, ali u zadnjih 20 godina glasam za opcije. Otkad si ti, Jelena, za Ameriku? Otkud sam postala politički svesno biće? Ali, dakle, ne moramo, mogli bi da razgovaramo o tome što ja po tim razumevam. Mislim, sam to već par puta danas u ovoj emisiji rekla. Dakle, jedan stabilan politički sistem sa čitavim spektrom mehanizama za korekciju, za javnu debatu, sa trendom popravljanja ljudskih prava, ispravljanja istorijskih grešaka i sa jednom spremnošću da se suoči sa budućnošću i sa inovacijama. Gospodin Proković je ovdje god... Ali, Jelena, ti govoriš o ljudskim pravima, govoriš o reformama. Pričao o ruskim energentima. Otkad su krenule reforme u Srbiji, propast nezadrživo opseda Srbiju. Ne može svako u svakom času da ima stavi odluke o svemu. Neki put delegirate svesno mogućnost da neko u određenom izbornom procesu donosi odluke u vaše ime, ali onda imate i mogućnost da ga opozovete ako se to ne ispuni. Računa se da je Slovačka šampion tranzicije, da u Slovačkoj se jedino živi bolje nego u ovim drugim zemljama ranije iza gvozdene zavese, da nikad Slovačka nije imala fabrika automobila, da ih sad ima 4,
da je srećan život došao u Slovačku. To je istina. Da ima i srećnih i nesrećnih. Prosto, što je veća sirotinja, to je više bogatih. Pa tako je, tako je. Drugo, te, kao i u Srbiji, su parametri su identični. To je jedna matrica koju primenjuje Evropska unija i koja se odražava u svim zemljama jugoistočne Evrope. Taj disparitet je ogroman. Znate, nekada je u bivšoj Jugoslaviji često ekonomisti kažu da se ona raspala zato što je razlika između najrazvijenije opštine u Sloveniji i najnerazvijenije u Makedoniji bila 1:7. Vi sad u jednoj maloj Slovačkoj imate toliki disparitet. Dakle, bogati gradovi su još bogatiji, Bratislava ima odličnu geostratešku poziciju, blizu je Beča, svo to pranje veša za bečke hotele se radi tamo, prosto jeftinija je radna znači, snaga. Znači, Slovaci peru sad veš za bečke hotele. Pa, to je najveći biznis. Tako je jeftina radna snaga, jeftina radna snaga se tako, tako zapošljava. Međutim, ovaj istočni deo zemlje se populaciono prazni ka ukrajinskoj granici, tamo se otvara sad veliki problem romskog pitanja. Velike su te međunacionalne tenzije. Ima ta zemlja svoje probleme. Inače, kada govorimo o rezultatima tranzicije, ne treba uzimati primjer Slovačke, nije ona je reprezentativniji. Pazite, u Nemačkoj, u istočnom delu Nemačke i dan danas komunisti osvajaju skoro trećinu glasova. To je ova reformisana komunistička partija. Ja ne shvatam potrebu da se ovde sve poredi sa Miloševićem. I Angela Merkel je nekad bila komunistkinja, pa joj ništa ne fali. Zašto? Ali ljudi, ljudi dan nego, danas... Marić, ovdje je spomenut pitanje, gospođa Milić je rekla, pitanje prodaje naoružanja iz Srbije i da mi moramo da usvojimo neke nove standarde Europske unije što se tiče kontrole te prodaje naoružanja. Znači, Srbija u ovom času ima... Da li Srbija u ovom času, Lazo, može da proda bilo šta bez američke kontrole od naoružanja? Ne, mi pitamo sve Amerikance. I to kaže, napravili smo pračku, pitamo Washington da li možemo prodati mi pračku. Mi prodajemo oružje Iraku uz američku saglasnost. Drugo, imamo luk i strelu, drugo, da li gledamo, smemo da prodamo? Gledamo da li je neka država pod sankcijama Ujedinjenih nacija. Treće, srpski zakon o proizvodnji, odnosno prodaje oružja inostranstvu je jedan od najmodernije pisanih zakona trenutno u Evropi. Da bi neko iz Srbije izvezao naoružanje inostranstvu, treba mu dozvola Ministarstva spoljnih poslova. Zatim ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno mišljenje BIA, ministarstva odbrane, zatim na kraju skupna dozvola ministarstva spoljne trgovine. Znači, treba ti 4-5 dozvola da se svi usaglase da bi negde prodao oružje. Ja ću sad reći nešto što još nije bilo u javnosti. Mi smo nedavno imali, zahvaljujući vrhu države, sprečen je jedan veliki skandal oko prodaje oružja. Jedna firma je pokušala iz Ukrajine da uveze oružje ruske proizvodnje i da ga uveze u Srbiju kao end user u Srbiji, a onda iz Srbije u Saudijsku Arabiju. I sad postavite pitanje šta će Saudijskoj Arabiji rusko oružje? Kad Saudijska Arabija nema ni jedan komad ruskog oružja, znači i Saudijska Arabija trebalo da ide u Siriju. I to bi bio skandal. I to je ono što kaže, hvala Bogu, sprečeno na vreme. Dakle, mi jesmo... Završilo bi u Siriji i to bi bio strašan međunarodni skandal. Ali, kažem, sjajno, odrađeno, dobro, sprečeno i tako dalje. Znači, naš zakon o izvozu oružja je jedan od najmodernijih u Evropi i uskladio je sa evropskim standardima. I ne znam zašto sad, kakve nove zakone... Postoje evropski standardi, da ste se malo koncentrisali i da ste se uputili, znali bi, postoji samo pravila i direktive. Dakle, u toj oblasti jedna je da se formiraju nezavisna regulatorna tela koja prate tokove izvoza i letalne i neletalne. A ko formira ta tela? Mislim da je agencija iz Nemačke zadužena za celu Evropu da vrši koordinaciju rada regulatorne. Svih zemalja? Jeste. To je sjajno. Zato se onda dešava da Velika Britanija izveze oružje u Indoneziju u vreme kada je Indonezija bila zemlja optužena za kršenje ljudskih prava. Zato se dešava da Belgija izvozi oružje u Kongu. Zato se dešava da iz Bugarske ide oružje u razno države. Završite s Wikipedijom, reći ću vam da su to informacije... Ne, nije to Wikipedija, to je život. Znači, vi pričate o trgovini oružjem. Imate situaciju u Bosni i Hercegovini. Ja sam pričala o potencijalima izvoza srpske namenske industrije u kontekstu evropskih integracija. To je bilo jedino čemu sam ja pričala. Primere koje vi spominjete su iz prošlosti pre nego što je evropska politika u objedinjenoj kontroli i saradnji u vezi
nadzora kretanja izvoza namenske industrije uvela nove mehanizme i očekivanja. Koje nove mehanizme kad imate svaki dan kršenje evropskih zemalja u pojedinim regijama sveta? Pročitajte. Dosta oružja. Vraćamo se na ljudska prava, na potencijale Srbije. Postoji određeni strah kod ljudi, recimo privatne firme i te razne koje zapošljavaju radnike. Oni se nikad ne žele, oni zapravo ne poštuju ta radna prava. Vrlo malo ljudi, skoro nikad nismo imali slučaj da je neko došao iz privatne firme da se žali na položaj svoju u toj firmi ili zato što su u strahu da ne dobiju otkaz. Znači, apsolutno jedna, kako da kažem, jedna vladavina neprava u tom pogledu i sindikati su zapravo zakazali također. Oni funkcionišu po starom sistemu, uvek su bliski vlasti, bez obzira o kojoj vlasti reč. Znači, ne bave se stvarno tim ogromnim korpusom ljudskih prava, radnih prava, ekonomskih prava, zato što zapravo uvek traže nekakvu partiju s kojoj će biti, a da je ona na vlasti. Znači, apsolutno izostao je napor da se ta stečena prava u prethodnoj zemlji zadrže, jer to je nešto što je zapravo jedan deo iskustva te bivše zemlje. Mislim da mi donekle raste uticaj, ali mislim da je on delom, zbog toga što sam vrlo dosledna u svojim stavima i u javnom angažmanu i ne bežim ni od javne debate, bila sam jedina predstavnica, ja tako kažem, neke druge, bivše druge Srbije, pre neki dana debati koji su Dveri organizovale povodom 15-godišnjice od početka NATO bombardovanja, na kojoj su iznešeni neki vrlo interesantni podaci, pogotovo o ekološkoj šteti koja je nanešena, o efektima, kontroverzni prilično, o efektima osiromašenog uranijuma, otvorilo se pitanje kasetnih bombi kojih se Srbija, recimo, još nije odrekla. Mislim da je to jedan od razloga eticajnosti. Druga faza... Jesmo mi bacali na neko kasetne bombe ili su na nas bacali? Srbija kasetne bombe, Srbija kasetne bombe još uvijek ima. Ali na nas bacaju kasetne. Ne, bacali smo ih kad je trebalo protiv protivnika. Ako mogu da... Bacali smo. Da protiv vojnog protivnika, da, tu je upravo. Ako mogu da, dakle, da ga završim. Mislim da je to jedan od razloga. Drugi razlog je što je pre 7-8 godina krenuo prvi talas diskvalifikacije, mnogo blaži nego ovo što sada ide, ali to vam također govori o nekoj kredibilnosti. Znači, suviše on zna podataka i informacije za neko koji je nebitan, ali kao što pokušava da predstavi, to je jedna kontroverza i paradoks na kome bi morali da poredite. Ako mogu samo da završim. Dakle, nas nekoliko je krenulo vrlo aktivno da piše blogove, da drže socijalne mreže, svoje profile aktivnima i za šire debate od onoga što je bilo lično i onda je krenula diskvalifikacija, ali ti neodgovorni koji imaju blogove, socijalne mreže, međutim, videlo se koliko je to prijemčivo i koliko je bilo zaista mogućnosti da se poruka plakira. Da ti posle svega sa takvom međunarodnom podrškom ratuješ po Facebooku, po Twitteru. Dakle, ja upravo to pokušam da vam objasnim. Gospodin Erdogan je u svom ludilu, kako se zove, shvatio koliko su moćni socijalni mediji, koliko je moćno mehanizam horizontalnog povezivanja, gde ja mislim zaista Amerika i Zapad svet i njihovi proizvodi i pop kulture i sporta i javne diplomatije je zaista najuticajniji, ali je naravno pocenio mogućnost načina. Amerika je izmislila te društvene mreže, internet, da bi nas prisluškivali kao što je otkrio Snowdena. Jedan srpski akademik, kad se to zlo pojavilo, je rekao, ne znam šta je ta internet, ali je usmereno protiv srpskog naroda. Bio je čovjek u pravu. To je taj akademik. Koji je taj akademik? To je jedan čuveni akademik. A neći ime? Gotovo otac nacije. Mislim, kao na Krimu, ova je realnost da se uvaži. Ne, pa Krim još nije završena priča. I drugo, Krim je pre svega istorijski bio tartarski. To je bila autonomija u carskoj Rusiji, koja je većina su bili tartari. Istorijski Kosovo ima svoju... Koje je Stalin proterao posle drugog svjetskog rata u Sibiri, ne znam nijegde. Onda je Hrušov poklonio Krim, Ukrajini. Poklonjali su stalno neku tuđu teritoriju, oslobode, ostalo ništa, pa onda poklonjali. Dobro, i mi smo i Lire proterali. Molim? I Lire smo proterali kad smo došli. Pa dobro, ja sad govorim, pošto se stalno mi vraćamo neka istorijska prava, evo samo da pomenem Tartare na Krimu. Samo bitan moment, od kog trenutka krećemo. To nije tako daleka istorija, 50 godina. I drugo, još uvijek ih ima tamo 12%. Prema tome i sad su... Nešto je Srba pretekla na Kosovo. I sad su im dali 20% vlasti. Dobro, ali... Ima ih 12%. Ja prosto govorim da... I dali su im prvi put tatarski jezik. Pitanje je bilo o Srbiji, a ne o Krimu. Prvi put su im dali sad tatarski jezik. Da se vratimo vlaze u Srbiju. Čekajte. Neka veliki reše svoje probleme. Tako je. Srbija u svojim granicama u kojima je priznata treba da se okrene sebi u unutrašnjem razvoju. Što do sad nije bio slučaj, nažalost.
I u tom smislu ona ima veliku i dobru, kažem, perspektivu da se razvija, da postane jedna respektabilna zemlja u regionu u Evropi. Ja stvarno vidim dobru budućnost za Srbiju. Uopšte ne mislim da je to, Dušane, da je to nešto tragično. Pa ja vidim mnogo mladih ljudi koji imaju želju da se bore. Se bore za razvoj, za bolji položaj, za status ove zemlje u svetu, to mi uliva puno optimizma, ali veliki problem je demografski pad. Ja mislim da je to najveće nacionalno pitanje sa kojim se srećemo. Ali govorilo se ranije da nas je Zapad zapravo spasao dok su bile na snazi vize. Govorilo se da Zapad time čuva jednu teritoriju da se stanovništvo ne razbeže. Da, zanimljiva teorija. Pa, prvi put je sada čovjek. Te mine smo sami postavljali, nije Zapad. Spomenuli smo ovdje sad Rumuniju. Ko je nama postavljao te vize? Cijela Evropa se demografski prazni. Tako da oni kupe ovamo od Mađara, Srba, Rumuna, Bugara, pa popunjavaju svoj prostor, dovode tamo prvo kvalifikovane ljude, potom i jeftinu radnu snagu, onda se ovaj prostor kod nas prazni i počeli smo od Ukrajine, jeli, dosta ljudi, nemački predsjednik je sad na govoru u Minhenu na ovoj velikoj konferenciji rekao da je najveća prijetnja za Evropu taj migracioni talas koji dolazi iz Severne Afrike. Tamo je velika demografska eksplozija i dalje se ti trendovi prilično visoko drže, Evropa se prazni, tu ćemo biti i mi u tom paketu sa ovim našim populacionim pokazateljima. Ono što je briga celog kontinenta jeste i naša, sad mene najviše brine ova naša, dakle naš broj se toliko smanjuje, to je između 30 i 40 hiljada godišnje bez migracija, da ne znam kako ćemo preteći. Šta bi ti uradila, Jelena, da te meti neko na vlast u Srbiji? Ne bi prihvatila odmah da me neko... Odmah bi proglasio kapitulaciju, to je naravno, ali šta posle? Vi ste već danas raspoloženi za humor. Ovo je tragedija. Ne bih prihvatila da me neko meti, zato što sam predstavnik i mislim da se javno zalažem tolike godine upravo za drugčiji način formiranja vlasti, uređenja države, za jake i nezavisne institucije, za podelu vlasti i za vladavinu prava, a ne za ljude koji mogu da deliver. Dakle, ti govoriš o tome, a u Srbiji, kad se pojavila razna regulatorna tela, razne agencije, Transparency, borba protiv korupcije, za slobodnu konkurentnost, zapravo to su bili nadzorni organi i saučesnici velike pljačke Srbije. Pa, dakle, da li je u Srbiji mogla da se izvede jedna pljačka bez podrške međunarodne zajednice? Vi morate da razvodite... Bez podrške Zapada. Da, ako su ovi naši ovoliko opljačkali, pa, ja bih rekla, mogu da zamislim naftno, šta je Zapad na ovoj sirotinji opljačka. Prodaja istog Rusije, eto, za početak jedan. Ako ćemo već kod tih pljački države, mislim da je to bila jedna od najvećih od 5. oktobra na ovamo, uključujući aranžman o rudnoj renti. Dakle, vi ne možete, ako je neko napravio apsurd ili izvrgao ruglu ili nije na pravi način postavio sistem, da kažete da je sistem konceptualno kriv. Ja se opet vraćam na to, ja bih mnogo više volao da Srbija bude jedna Holandija, pa ili Češka ili Slovačka, nego neke druge, mnoge druge zemlje na svetu, zato što između ostalog mislim da mnogo toga zavisi i od kvaliteta političkog sistema, društvenog uređenja i predominantnog stava šta je društveno prihvatljivo, a šta nije. Da nije sve ni u nafti, ni u gasu. Mislim da postoji toliko ekonomija i zemalja širom sveta koje to potvrđuju. Mi smo sada svedoci, ja bih rekla da je jedan od razloga zašto je Putin sada krenuo da preuzme Krim, koji je strateški onako uvijek bio ruski. Sa geopolitičkog aspekta ove promjene na Krimu nisu nešto spektakularno velike, niti opasne, niti se Zapad zbog toga toliko potresao. Druge stvari su u pitanju. Dakle, krenuo je zato što je shvatio da je sada posljednji trenutak u kome Rusija ima neku komparativnu prednost zbog količine i vrste energetaka koje sada ima i da će se ta prednost sve brže smanjivati u narednih već 4, 5, 6 do 7 godina kada se eksploatacija gasa i škriljaca još tehnološki, pre svega ekološki uredi, kada se vidi kako će se on transportovati, da li će biti likvidizacija u pitanju ili nešto drugo. Također mu je savršeno jasno da je ogromne investicije u research and development koje su na Zapadu napravljene svesno zbog dugoročnog planiranja u obnovljive izvore energije sada polako daju rezultate. Vi nemate više one prve, druge generacije primitivnih
solarnih kolektora koje morate sami da kupite, da iznajmite na krov. Cela Kalifornija samo iznajmljuje od države ili od kompanije i samo se priključite, ne morate sami da budete vlasnici ničega od toga. Dakle, stepen prelaska na obnovljive izvore energije ili na neke druge energetska diversifikacija je proces koji je u toku. Naravno, nije još uvek toliko odmakla da vi možete sada da budete radikalni prema Rusima, da sam Krim još uvek i nije povod da se bude toliko radikalan. Mislim da su tu neke druge stvari za Balkan bitnije. Šta bi ti radila Rusima? Dakle, Rusima ništa. Mislim da je pitanje ovog režima je pitanje režima koji shvata da je u opadanju i onda on ne može globalno da bude opasan, ali može regionalno i tekako da bude opasan. Putina onako raskomoćenog da, ne bi zaista, ovo je već emisija bila suviše naginjala u tu neukusnu stranu sa strane vas dvojice, pa ne bi dalje u tu temu. Mislim da je mnogo bitnije razmisliti kakav je kvalitet života građana Rusije. Oni moraju sami, kao što je Sonja rekla, pre svega da se s tim uhvati u koštac. Tu postoje zaista brojni izazovi od dužine života, demografije, standarda, geografskih raslojavanja, suviše centralizovane vlasti, uplitanje tajkuna, kod njih je putinizacija također na sceni, nije samo u Srbiji, ako mogu tako da kažem. 85% ljudi podržava Vladimira Putina. To je problem koji se, upravo to je problem sa kojim se, mislim, Rusija dugoročno suročava. Ja bih rekla, živi bili pa se susreju u nekoj emisiji već za 10 godina, mislim da je to ozbiljan problem upravo koji Rusija ima. Gospođa Biserko je organizovala nedavno posjet, između ostalo iskoristila je postojeću posjet u okviru OEPS-ovog angažmana dvojce istaknutih aktivista za ljudska prava koji su došli iz Rusije da pričaju u medije centru i po meni je to bio zaista jedan od najboljih događaja kojima sam prisustvovala ove godine, kad vi iz prve ruke zaista čujete kako je deprimirajuća slika stvarnog svakodnevnog života u Rusiji sada. Mislim da je to izazov na koji da Srbije ne treba da se naslanja na tu stranu, to je moja poruka. Oni su govorili o stvarnim problemima ruskog čoveka svakodnevnim, ovo o čemu se ovde ne govori. Ovde nikad u našoj javnosti nemaju glas takvi ljudi i ta konferencija za štampu koju smo organizovali bio je jedan novinar iz Večernjih novosti koji je samo provocirao, uglavnom je bio neki svet iz nekog civilnog sektora. Znači, nema interesa, zato što ta slika o Rusiji koja se ovde pravi donekle negde tašna, negde je preuličana, spinovana, niko u stvari nije zainteresovan za tu realnost i za te slike koja je drugačija, dramatičnija. Jeste vi bili u Moskvi, jeste bili vi u Rusiji? Da, više puta. A kad? Zadnje? 3-4 godine. Čiđite sad. Jeste bili nekad u Rešici? Ali ekonomska... Čiđite sad. Rešica je grad na 2,5 sata. Ali to nije... Ali ova teza koju je postavila gospođa Milić je neverovatna. Ona kaže, da, Rusija je iskoristila sad ovo zadnji trenutak dok još Zapad zavisi od ruskih energenata da uzme Krim i tako dalje. Pa čekajte ljudi, pa nije Rusija, nije Putin izmislio Majdan. Da nije bilo Majdana i cirkusa u Kijevu, ne bi bilo ove situacije na Krimu. A znači, Krim nije zauzet zbog kršenja ljudskih prava, jezičkih prava građana Krima, ruske nacionalnosti, nego je uzet iz nekih drugih razloga. A ko je rekao da je zauzet? To ste vi sada rekli. Ja nisam to rekao da je zauzet. To je bio, to je... Ja nisam nikad rekao da je zauzet iz razloga kršenja građanskih prava. Ja sam rekao da je Krim zauzet zato što su jednostavno ljudi na Krimu rekli dosta je bilo, loše nam je u Ukrajini. Meni taksista, običan čovjek, oni su neka vrsta lakmus papira, kaže, ko je Tatarin? Živjeli smo u Ukrajini, loše je bilo, ništa nisu ulagali u razvoj Krima, uzimali su nam pare od turizma. Ajde da probamo. Ajde da probamo sa Rusom. To je jedno. A mislim, da li je opasna ili nije? Ja kažem šta je realna logika. A s druge strane, nikad se Putin ne bi odlučio na ovo što se desilo na Krimu da nije bilo Majdana. Jel prekršen ugovor? Kako možete da objasnite, vas dve ste europejci, kako možete da objasnite da ministri spoljnih poslova Francuske, Nemačke i Poljske jednostavno puste da njihov potpis bude pogažen? A da li su oni potpisivali ugovor o dečjem vrtiću ili ugovor koji znači jednu vrstu budućnosti? Ljudi su potpuno ignorisali ono što je potpisano. I napravili se blesan. Bude taj koji brani evropske vrednosti. Ne, nisam primetila to brani na svu sreću. Ne bih ja i ne bih volao. Čekaj, Jelena, ti Sonja ste ovdje posustavili. Ja postavljam konkretno pitanje kako su ministri koji brani toj raketama i čime stigne. Kako su ministri spoljnih poslova tri zemlje gde je Poljska neka nova Evropa, dozvolili da njihovi potpisi budu mrtvo slovo na papiru?
Ako mogu kažem, dakle, vidim da gospodin Lozanski neki od trigera koji ima kad se spomene Putin. Dakle, ja sam oduševljen. Rusija je čovjek sama... Čovjek ulazi u kave s tigrovi. Rusija je sama... To ne sme to ni Vuk Bojović u našem zoološkom vrtu da radi. Koncept hrabrosti je nešto drugo. Trenutno se im kao percepcije hrabrosti u stvari najsimpatičniji ukrajinski vojnici koji su shvatili koje bitke mogu da biju, a koje ne mogu da biju. Mislim da je ta vrsta racionalnosti. Za vaše veliko razočaranje, između ostalog sam u Ukrajini bila par puta. Nisam imala... Ne, na Krimu jeste nisam, vidjeli vojnike. Vidjela sam ih dovoljno na slikama. Pa niko nije teo da puca. Oni su shvatili da to nije njihov teritorij. Pitam ja jednu njihovu... teritorija, ali mogu ja jednu rečenicu? Da, može, naravno. Za neko koje je toliko nebitno, mnogo upadate u reč, pa mi dopustite da bar jednu rečenicu završite. Ipak zazire od šeste flote, je vas. Tako ne. Poštujem, poštujem. Ja poštujem samo silu. Mislim da je fair također da se građanima Srbije kaže šta je u stvari bio Euromajdan. Krenulo je sa pobunom ljudi kojima je bilo preko glave ogromne korupcije Janukovićevog režima. Euromajdan su organizovali pre svega nevladine organizacije kojima se drastično pod Janukovićevim novim zakonskim merama smanjio pravo na rad, pravo na političko organizovanje, na druge vrste organizovanja. Znači, smanjen je demokratski kapacitet prethodno uspostavljen i stepen političkih i ljudskih prava, što je jedna od tekovina nedemokratskih režima. To je nešto što u demokratskim režima ne možete durati. Tako je krenulo. A onda je naravno da će svako da iskoristi svoju agendu ili neku takvu priliku ili legitimno nezadovoljstvo da doda tome i da dođe. Mislim, naravno da se posle napravio možda jedan galimatijas, ali vi ste na početku spomenuli to kako je to bio državni udar, puč i slično. Parlament je legitimno i dalje isti saziv rade, je samo promenio, koliko ja znam, premijera između ostaloga za predsjednika. I to su imali... Dokaz je da je glasano karticama. Eto, vidite, jedino spinalo, proverite. Za promjenu vlade ne treba ustavna većina, mada je za, čak su i to imali. Ali prekršen poslovnik u radu parlamenta, pazite. Samo, to je nevjerovatno koliko se... Ubijao ljude na Majdan. Zašto Evropska unija to ne istraži do kraja? Ja mislim da ne može da se izdrži od danas do sutra, ali se bojim rezultata i bojim se zato što taj trend vidim u Srbiji. Videla sam ga i na severu Kosova, vidim ga i u Republici Srpskoj, vidim ga i kad su bile gej parade, da će se pokazati da, dakle, naravno da postoje pokušaj i da se... To ste vi rekli, ja nisam. Da se nenasilnim metodama jedan nedemokratski režim promeni u demokratski režim, što je bio u slučaju Srbije 5. oktobra. Jelena, ali da li su više na ukrajinske događaje uticali aktivisti otpora, ona dvojica, koji su pre toga radili u komunalnom preduzeću, kopali kanale u Novom Sadu, tamo su ih prebili kao i kod Lukašenka, a onda su na njihovim batinama dobili neke ogromne pare u Beogradu, ili oni četnici i onih pet što su bili na Krimu. Ko je više uticao na ukrajinske događaje? Mislim da je najviše uticao građani Ukrajine, pre svega onog dela koji se pobunio protiv ogromne korupcije i protiv smanjenja demokratskih i političkih prava. Dakle, ali moramo i te političke i političke i uticaje na društvo. Kapitalu 20 miliona evra. Najbogatiji čovjek. Nema veći od Janukovića. A naravno da je bogatiji. Ovo nije sporno. Ovo što se kaže da je Janukovic bio tajkun i da je na neki način bio super bogat i da je koristio to. Ja nisam ošto spomenula tu. Ja sam spomenula korupciju i smanjenje prethodno ostvarenih demokratskih političkih prava. Kao uzrok prethodno, ako su nevladine organizacije bile malo, što se kažem, skrajnute što se tiče financiranja iz inostranstva, to je sad drugi problem. To znam zašto ste zabrinuti. Ali, hoću da vam kažem, u Ukrajini su samo jedni lopovi smenili druge lopove. Ja sam imala prvo Petra agencija u bivšoj Jugoslavi stala sa Šašom. Da li to znači da je ono Srbija bude takva da ne mora da ima strani tu vrstu žmana. Pomogao Srbiji. Šta je pomogao u demokratizaciji, u evropeizaciji Srbije? Ili je nevladin sektor se bavio sobom? Kako ko? I svojim prihodima. Oprostite, kako ko? Je li neko pomogao da se u Srbiji drugčije misli i da neki bolji sistem vrednosti pobedi? Kulturni model se menja ili način mišljenja u vremenskom periodu od 50 godina. Prema tome, ovdje se... Dušana, je li vladni sektor plaća porez? Ne, ne, mislim, plać. Kako ne plaća? Plaćate porez? Da, naravno. Mislim, ovdje se prosto govori o jednom procesu demokratizacije. Ovo su nekakve fasadne demokratije gde još uvek to nije zaživo. Prvo, nemamo takvu političku kulturu. Neophodno je obrazovanje prilagoditi tim vrednostima, to nije urađeno. Za večera, što vi to ovo je bila Ćirilica. Ja ne znam da je nekako u zakonu.